Nema šanse, brate. Znači, ovaj ko sluša Desingericu da ide u vojsku. Koje... da ga neko lupa cokolom po glavi. Koje su šanse, brate? Pa ni Desingerica nije išao u vojsku. Kapirate? Iako ono kao... Bajo moj. Baja je, znaš. Ali nije on išao u vojsku da bi postao onakav. Njega su godinu dana, ako ne i dve godine, prozivali je oni što mazi tele, oni mazi da, tela. Da, učit sad za dan uradi 20 takvih stvari. Bukvalno 20 tela di 20 tela di simultano, pravi džem i mazi tele istovremeno. I ništa. I boksuje tele. Pomozi ga pa ga na vode. Evo, podmazat ćemo sada uštipke kao što ćemo podmazati i ove njihove puteve u narednom periodu asfaltom. Biće putevi masni kao uštipci. Kao, i slatki kao ovaj džem od šipurka. I imaće rupe ovako kao masno uštipci. Masno će oni da se ugrade kao što su uštipci. Tako je liči, tako je liči iz naroda. E, ali jeste, neko je rekao da se tačno vidi kako smo Šone i ja imamo taj provincijski humor. Li ti Nanu Naninu koja je to napisao? Ćao! Ostavi olovku, počinjemo. Dva listi sredine, kontrolni. Pošto nema hvatanja beleški, sve mora ovde. A ste se, vas dvojice zbližili, nikad niste ovako blizu sedali. A mi smo se razdvojili. Jeste. Ja sedim gde i ja sam. Proveli smo ovih dana previše vremena zajedno i sad više ne mogu se odvojiti. I kad smo kod toga, mislim da je okej da se osvrnemo na događaj od pre par dana na Burger Fest u Silosima. Na to i mislim. Jeste, to je bilo u petak smo mi nastupali i... Bilo je sjajno i ja bih da se zahvalimo svim divnim ljudima koji su došli, koji su naše burgere licitirali, neki su došli do 5-6, boga mi čak i poslije, mislim, mi došli do 7000. Mi smo zaista bili, malo reći, prijatno iznenađeni. Verovali smo mi da ćemo da prodamo te burgere, ali nismo verovali da će baš toliko ne, da... Ne, ljudima svake čast, jer stvarno su donirali te pare za nešto stvarno dobro i mislim, jeste to onako baš lepo videti kad ljudi odvoje toliko para za jedan burger. Mi ćemo u narednom periodu otići do sratišta i odnećemo im lično ili neko od nas novac i nadamo se da će uspeti da kupe dosta školskog pribora za decu i sve što im je potrebno. Mi smo to skupili skoro 40.000 i mi ćemo nešto donirati organizatori Burger Festa, ali meni je bila sjajna ta pomisla, mi pravimo burgere maltene prvi put u životu, doduše bio je tu Mirko, jedan od organizatora da, koji nam je dosta pomagao, ali opet razmišljam desno od nas, bukvalno 20 metara odatle, postoje najbolji burgeri u gradu, koji su 1000 dinara, 1700 i ljudi daju 5-6 hiljada za ove naše. Pa stvarno velika hrabrost i veliko poverenje. I još moram da pomenem da su ljudi i pojeli te burgere. Mi smo vidjeli lično svojim očima kako ljudi žvaću. Mm. Da, nisu bili u fazonu, ove poješ će ovo posle. Nego odmah su pojeli. Pogotovo ovi tvoji sa kimčijem, kad si ubacio, mislim da si previše kimčije stavio i da je bio previše ljut, ovi dečko koji ga je platio dosta para, jede i plače. On podiže palac, ali suze mu idu. Plako je zbog para, ne zbog kimčija. Ne može da se stavi previše kimčija, to je pod broj 1. To smo zaključili. Ja nisam znala šta je u stvari kimči, onda sam ga narokala onako da se pokažemo, da ne tako budemo treba, mi sad jeli, neki... Domaćinska kuća ne štedio na kimčiju. O, jeste, boga mi, šta sad. Tako da hvala ekipi iz organizacije Los Silos Burger Festivala, hvala i Silosima na Gustoprimcu. Inače je završen festival sad već u nedelju uveče i ja sam opet otišao malo i na zatvaranje i sreo sam i Viktora ponovo tamo, zato i kažem da previše viđam ovog čoveka u posljednje. Ja jedva čekam sledeći festival za godinu dana, baš mi je bilo sjajno. I nadam se da ćemo opet da pravimo burgeri, čak ćemo biti bolji ja sada. Ja moram da podelim utisak moj, ja sam frapiran koliko ljudi tamo bilo svih ovih dana. Mislim, ja, kao nekako burger festival mi nije neka ono prva opcija gde bih rekao ovde će da bude gomila ljudi. Naš, ali naš ne mislim, narod voli da jede. Da, ali burger kultura, da te tako nazovem, ok, jeste razvijena kod nas sad već, ali nisam mislio da je toliko razvijena, tako da baš mi je bilo lepo. Znaš šta, da i Silosi su lepo ljudi. Prostor i bilo je lepo vreme ovih dana, da. Tako da bio je sad vikend, što da ne. Da, na reci jedeš burger, ima bolje. I pivo piješ. Ali znate čime sam ja još bila frapirana? Činjenicom da smo mi imali onako lep
šop u realnosti. To je bio realni šop. Realni šop koji je vodila ova divna, marljiva, predivna, vredna žena, ona Teodora. Ona se maltene prvi put pojavila u javnosti. Autovala se. Prvi put, koja je pokidala onu navalu. Posetioci su imali privilegiju da vide te uživo. Jeste, jeste, jeste. I stvarno divno je što su se ljudi pojavili i kod našeg šopa i kupili neke od stvari. Bio nam je lep šop onako kad vidiš u fizičkom obliku da je to kao izgleda kao pravi šop, a onda su došli i rekli, aj pomerite se ove DJ pult. Hoćemo da zakupimo neku tezgu, vas neku tezgu na Kaleniću. Ja bi mnogo volela, nekako je baš bio lep osjećaj da tamo, da tamo vidimo i ljude kako biraju naše stvari, ali dok ne... Kako diraju? Diraju nas. Biraju, sam diraju, rekla. Diraju, isto je. Ali dok ne otvorimo novi, mislim, kao pravi šop fizički, samo da vas podsjetim, da na našem sajtu također možete da birate, doduše ne možete da pipate, ali bože moj, možete da naručite sve preko našeg online šopa, a dostava vam je besplatna i dalje, jer sarađujemo i dalje sa carevima iz Dexpressa. Do sad nismo imali neke primedbe, žalbe, možda samo što smo mi nekad zaboravili nešto pošaljemo, ali smo onda se odužili i poslali opet, tako da šta sad? Malo smo i nas nahvalili jer mi to lično pakujemo. Jeste, naravno naše... ti, Elisavete, danas sam gledao kako pakuješ, mi, ono ljudi... je neki rekord, ja mislim, u pakovanju. Mi s ovih 10 prstiju pravimo burgere, pakujemo majice, pakujemo šolje, mi baš smo prava manufaktura. Jesmo, ja baš volim to kod nas. Ako treba nekom da se kreći nešto zoviti. Sledeće mi šijemo majice. Ja bih volao i ako mogu da šmirglam neku komodicu, pa onda malo da je farbam. Tebe to smiruje. Uf, ne bi verovao. Ne bi verovao. A jel voliš da krećeš? Da. Ajde da mi prekričiš jedan zid. Oću majke mi. Ovo si pokidoš, one. Ja samo kažem. Gradio sam i onda sam dugo, je sačekao. Dugo si gradio. E, a ljudi si imali priliku da nas vide uživo na Burger Festu, mislim da možemo jedan mali teaser da kažemo da će ljudi moći da nas vide uživo za nekih mesec dana i to ne ljudi Srbije. Pa ne ljudi iz Srbije koji žive negde drugo. Ne ljudi koji su u Srbiji, ne ljudi koji su u regionu. Ne ni na prostoru bivše Jugoslavije. Srbi, bre. Ne ni na Balkanu. Pusti ga na kvazi. Kako je završi. Da vidim gde će on se završi. Ljudi, jer mala tačka u moru koja se zove Malta. Ali to su i dalje Srbi, da ti kažem. Ali nisu Srbi. Ili ti smatraš da se Srbija proširila na Maltu? Ma mi smo... A ljudi Srbi bre žive tamo, čovjek. Nisu Srbi, šta je, žami ljudi, vi niste Srbi. Malteški red, Srpske zemlje su tamo gde su srpski ugostitelji. Pazi sad kad nas prebiju, dođemo tamo i ljudi budu upozorni u kome ti da nije Srbin bre, jeli bre? Ne, nego prvo Viktora Nepuster je rekao da je to Srbija, a onda mene prebiju jer sam ih izvređao. U svakom slučaju dolazimo na Maltu. Ja možemo kažem okvirno datum ili još uvek ne možemo da kažemo? Ne, obavestit ćemo vas. Početak sredina oktobra, ali ajde... Druga, treća nedelja oktobra. Budite uz ovaj kanal. Budite na Malti. Budite na Malti između 10. i ali, tako nekog, 14. Javit ćemo. Između 10. i 13. Ali bila bi fora da neko, pošto ima realno i jeftinih karata, da neko odavde ode da bi nas gledao na Malti. Jeste, ne bi me začudilo ništa. Ako neko to uradi... Znači, Dobit će majicu. To znači, ali moramo da znamo? Ponesemo majicu. Pa moramo ponesemo jednu majicu. Sigur jedna osoba će doći. Dobit će majicu M. Ali nismo rekli koju majicu. Ja ću ponesem jednu majicu od kuće, neku moju. Ne radimo one metalske majice, one silne bendove za koje niko ne zna. Čuj, Marko, znači ne bi dao svoju metalsku majicu nekome na poklon pa da je ne znam šta. Imam neke koje su mi male sad. Kad si radio bidžu ili si jeo burger ovih dana. Pa nisam se toliko nagruvao koliko sam se ugojio. To je malo problem. Mm-hmm. Imam ih od kada sam imao 10 godina. Za vas koji generalno želite da nas gledate u životu, želimo da se zahvalimo što nas podržavate na Patreonu i da vas pozovemo da ukoliko to niste do sada, to učinite klikom na link u opisu videa. Vaša podrška nam puno znači. Naročito ovi od 100 dinara, oni nam znači. Na Patreonu i na YouTube-u i da i svake nedelje za njih jedan ekskluzivan video. Ove nedelje imamo jednu zanimljivu temu. Boško Bradović više nije najpoznatiji kao političar, već kao ugostitelj. Predivno. Ko prati njega na Twitteru, mogao je da vidi poslednjih nedelja da se baš dosta prešao tada. Bacio se u ugostiteljstvo, da. I, neka pečenjara ili... Priđe za sto i kaže šta želite. Pričat ćemo o tome. Vidao sam sjajan komentar na internetu, gde me zite. A
više... Svaka čast za komentar, ne znam ko je beše autor, ali sjajno. A više ovih forica možete pogledati u našem specijalnom izdanju za Patreon i YouTube podcast. Za samo 100 dinara, za, a možda i više. Dobijete toliko toga. E, a kad smo kod dobijanja, mi smo dobili poklone od Milane Bogunović, koji ima jedan jako zanimljiv nalog na Instagramu, zove se Legit, to je donja crta, Legit, donja crta. Dobili smo cegere i to personalizovane cegere koje ono oslikavala za svakog od ima nas. Ima čak i poruke u svaki ceger. Personalizovana jeste, poruka. Ko je šta dobio? Pa evo, pogađajte šta sam ja dobio. Ne morate da pogađate, evo pokazat ću vam. Jedan prelepi avokado. A sledeće može bude kimči za tebe. Ja sam dobila, hvala Bogu, čamac. Šta drugo? Dobila, tebi Bože. Je mogla i pećinu da nacrtam. Pa kako pećina bi... Može, da, kao neka rupa. Šone, ti... Ja sam dobio slušalice. Zato što ima taj muziku slušalice. E, a ja sam provalio vas troje. Jako je lepo. Vi ste dobili baš afirmativne slike koje nešto lepo pokazuju vama. Ja sam jedini ovdje isprozivan. Dobio sam šolju na kojoj smo nas četvoro, koja je pratio news podcast pre par meseci. To je ona šolja koju sam uradio u jednom primjerku samo za sebe. Ja sam mislio da su to svi zaboravili, ali Milana nije. Ne, pamte ljudi. Dražiću, svi znamo kako ali, se čavi. Ali zanimljivo će biti, vidiš, kad budem nosio na pijac ili prodavnici ovaj ceger, nosim ceger sa našim likom i sa svojim likom. Reći će ko je ovaj egomanijak. Marko Dražić. Ali nema veze, tu smo mi da te povodimo. Tačno. Yes. Tako da hvala puno i idite na njen profil, ostavit ćemo link u opisu videa. Jeste, mi stvarno volimo poklone, ja sam se mnogo obradovala kada mi Milana pisala i kad je htjela da... Hoćeš da kažem adresu našu, da ne, nam ljudi šalje? Ne, pitao si me to i prošli put, hoćeš me pitaš svake nedelje, nemoj molim da, te. Da, to mi je neka nova folica koju sam sad... A čekaj, za većinu medija se zna adresa, ti znaš gde je B92, gde je RTS, gde je B92, aj reci mi gde je. B92. Hajde, reci mi. U šumi tamo kod aerodroma. A da, jeste. Samo da vam kažem, ako već oće nek se iscimaju, brate, nek nađu na APR-u pa da se pitaju da li smo mi u onoj APR-u ili negde drugo. Razumeš? Aha. Znači, adresa u inbox. Inbox, da. Jeste. Cena inbox. Eto, hvala vam puno na podršci i na tome što ste bili na Burger Festivalu. Hvala Milani na cegirima i sada da pređemo na glavni deo našeg podcasta. Može jedan zadatak. Može. Ali... Šta, jel neko, da, kad smo kod toga, jel ispunio neko zadatak? Niko mi nije ništa rekao u facu. Ni meni. Meni je rekao jedan dečko, ali mi je rekao doslovno reci mi to u lice. I ja sam rekao, hvala. I otiš. Aha, ne ide tako zadatak, samo da kažemo. Znači, nisam tako izražirao. Ja sam bilo zadatak. Vi nama kažete u lice. On je doslovno meni rekao, evo kažem ti to u lice. I ja sam bilo u fazonu, hvala ti, to je sve što želim da čujem, jer ja nisam spremna na kritike, žalbe i to sve dodatne. Ne sme neko dobro da ti priđe ili savjetu, u tome je cela fora ovog zadatka. To je bukvalno ono šta je bre, ajde dođi. Znaš, i niko neće dođi. Dobro, pa ja sam i mislio da će tako da bude. A koji je novi zadatak? Koji je novi, znači uspešan je zadatak. Nadam se da je bolji novi zadatak. Nisam siguran. Okay. Zadatak je za ove sa YouTube-a, znači što nas gledaju na YouTube-u. Pa ajde vidi što slušate, dođite na YouTube časkom ako ćete da ono, samo ispunite zadatak. Znači nađite nekoga u komentarima i posvađajte se s njim. Nice. Jel dobar? Može. Nema veze koja je tema. Neko kaže da shvatio da će algoritam biti bolji ako bude mnogo komentara. Ne znam, nisam siguran. Ja se i dalje borim protiv algoritma, kao i svi mi, ali već ono pobeđuje pomalo algoritam. Tako da trudimo se, nalazimo neka nova rješenja. Inspirisao me Fight Club. Sećaš se Fight Club? Nađite nekog i ono, mislim, tamo je pošibajte se s nekim. Mm-hmm. Ali pošto ne moramo baš toliko. Ne moramo i ne može u komentarima. Znači nađite nekog u komentarima, znači, i posveđe. Prvo pravilo news podcasta da se ne priča o news podcastu. ne, baš suprotno, pričajte svima o njom s podcastom. E, ali neko je rekao, Viktore, i baš me je izvozao, dakle, ti prvi pričaš smrt algoritmu, mi da. Se borimo protiv algoritma, a da. Onda smo pomerili termin da bismo bili niz dlaku algoritmu. Je li, Viktore, ćutimo? Šta imaš da kažeš? Ova dijagonala je bila protiv toga, samo kažem. Mi smo čekaj, i dalje protiv čekaj, algoritma. Čekaj, druže, pa ne možeš se ti... Se borimo protiv algoritma, tako što... Po njegovim pravilima onda igraš. Pa mi pokušavamo da ga nadgornjamo. Ne, znaš, mi testiramo. Mi testiramo da vidimo kako će da ide. Ako imamo bolje brojke, ako se malo povećaš, zašto da ne? Pa mi želimo da rastemo, želimo da dođemo do još većeg broja onda ljudi. Onda je živo algoritam, nije onda smrt algoritmu. Da, ako se boriš protiv algoritma... Ova dijagonala se prodala. Reci mi to u lice, bre. Ko ti to rekao?
boriš protiv algoritma, onda treba da imaš što manje pregleda. Da namerno kažeš kad je najmanje ljudi na YouTube-u. Ćemo da u 4 ujutru. Kačim u 4 ujutru. Ništa, po tom principu ćemo onda i honorare da kapiram da ovoj dijagonali to nije problem. Ova dijagonala je ostala true. To je meni jedino bitno. Ne, ja verujem da si ti uvek pobornik samo pravih vrednosti i nek pocrkamo svi bez para. Moramo da zajebemo algoritam nekako. Moramo da zajebemo ga. Da ne može nam ništa, kapiraš? To je sad ako mi, kažeš, idemo niz dlaku, može i tako da se čita. Ali ajde vidimo ko će pobedi na kraju, algoritama ili mi. Mi treba da odemo u Silikonsku dolinu, Silicijumsku dolinu, izvini, i da pričepimo onu dvojicu iz Google-a. Pričepimo. Ne, da je odličan plan. Da ih tipa gepekujemo. Naprimer, da. Da, siguran da oni da tamo žive. Da ih vozimo u gepeku dok ne priznaju taman šta je. Taman ti šonek položiš vožnju za 2-3 meseca da se tako vežbaš. Tako je, znači da ih nateramo, da nam kažu šta je algoritam, kako radi. I šta onda je algoritam, siso? Lupaš u gepeku. Kako radi, mamuti? Si spreman da kažeš šta je algoritam, a? Ali forenaš, oni su u gepeku i ti voziš najbolje što umeš, ali tek si položio i to je jako, to jako je neprijatno. I to je loše, da. Krećeš, staješ, kočiš, oni naglo i slično. Oni su posle 200 metara u fazonu, prekini to mučenje, reći ćemo vam sve. Kažete utorkom u 4, to je fora. Dobro, ako smo sad završili sa ovim oficijalnim delom, možemo sad da pređemo sad na kolegiju. Neoficijalni. Možemo. Hajde, da. Mislim. Kako... A u kolegijumu nećete verovati? Samo Vučić. Ja mislim da je ovo rekord. Mi često imamo jako mnogo Vučića, ali ja ovde sam... Ovo je kao neki test, neki očni test. Ja samo vidim Vučić na ovom papiru. Čovek je bio na jednoj turneji po Podrinju i prilično je bio aktivan i prosto je onako produkovao je dosta sadržaja. On je baš onako jedan content kreator prilično plodan. Mm-hmm. Pritom, kako Viktor ove kucao nije koristio čujeće, je ovo čitam u moje glavi glasom Teše Tešanovića. Vucic. Vucic. Vucic imamo. Prvo, pravi palacinke i dzem. Da, prvo pisao Vucic pravi palacinke i dzem. On je baš bio aktivan ovih dana. Jeste, prvo je, on je otišao, prvo mislim da mu je valjda baza bila u Loznici u kasarni. Mm-hmm. Podrinje, ko ne zna, to je zapadna Srbija. Da, tamo je dobio smeštaj u toj kasarni i prva slika koju je objavio kako gleda krevet. A čekaj, on je nekoliko noći bio u kasarni pa je odatle išao do nekoliko gradova i sela. On je tu se smestio, ja ali... Ja mislim da, tu mu je kao bilo to... Jeste, zato što ja sam gledala snimke gde on sada nama pokazuje kako izgleda ta kasarna i onda ovako prolazi, sad ne znam, kadar ide na kupatilo i on kaže, lepo čisto kupatilo, vidite kako je lepo, dobro, ovo malo skučeno, nema veze, pa onda kao otvara regal i kao, evo ga, regal tu su košije, more malo se popeglaju i onda kao, eto, doneli su mi friži da ima kao sve za ove, kako se zove, vojnike, ali onda kao mora da se doda da je, su mu doneli baš iz Beograda neki frižider u kojem ja ne znam šta on drži i zašto ne bi mogao drži stvari u regularnom frižideru. Možda to neko vino koja njima se hladi na toliko stepeni. Ima nešto da održava vlažnost. Znači, on je kao neki agent za nekretnine. Ide iz sobe do sobe i priča šta imaš. Ali ovo mu je bilo, ovo mu je njemu u stvari bio odmor. Kad malo razmisliš, on je otišao, ima tamo smeštaj ono džabaka i ovaj nije neki, ali kao okej je smeštaj. A šta pa radili? I odatle imaš ono, znaš, kao kad odeš na more, pa imaš ono izlete razne. Fakultativne izlete. Tamo, yes. Vamo, da. E, on je uplatio sve te izlete. A od čega ono, se umorio, Nenade? Bajinu baštu, pa i to što kažeš. Imao je fakultativni izlet sa Dodikom. Tako je. I to tako su bili na čamca i on je baš jako čudan snimak. Malo onako romantično deluje. Jeste, čak si ja malo našali kako su njih dvojica možda pretiški za taj čamac. Tako da, Elisaveta, ja ne znam, taj čamac o kom ti maštaš već neko vreme, malo je pao mojim očima. Jedino, ovo baš taj. Možda da nazoveš čamac Dodik. Bože, svašta, pa da mi propadne odmah. Ne, ja sam videla to i baš su mi upropastili, zato što ja sam nekako maštala ćemo mi jednog... Šta, koncept čamca? Pa, mislim, ja bih baš voljela da nekako mi tu sad budemo na tom čamcu i kako sad kad mi u glavi... Što moramo na istom čamcu? Ma ne moramo da onaj neki, mislim, nije nešto taj njihov čamac. Znaš, pa mi nemamo lepši pare za bolji, mi ćemo su, imati gori od onog. Ali zapljunuli su tu ideju, taj koncept čamca. Sad će biti da mi kopiramo Vučića i Dodika kako kupimo čamac. Pritom, znači, on je njega i pitao kao ćemo da se vozimo čamcem ili drumom, tako nešto. I onda su ipak odlučili za romantičnu vožnju čamcem. Jeste. Čekaj, Dodik je došao zato što mu je tu blizu bilo, jel? To je pa, negde blizu granice. On samo doplivao do čamca sa druge strane. Pa da, bili smo da se vozili drinom i da li ne znam kojim, beše, da li, kojim jezerom beše. Stavim pa jezera. Ovim... Zvorničko jezero. Zvorničko jezero, da. Zvorničkim. Zvorničkim. Lozničkim jezerom.
Čekaj, on je otišao tamo u taj kraj zato što su ga prozivali da ne sme da ode u, u Gornje Nedeljice, koliko sam ja shvatio. I on je bio bukvalno svuda oko, okolo Gornje Nedeljice i nije, nije otišao u Gornje Nedeljice. Sve vreme u svim tim okolnim mestima on priča, eto, rekli su mi da ne smem da dođem. Da, on je upriličio je jel, kao tribinu neku sa narodom u Ljuboviji. Koja je odmah, malte ne, tu u Gornjim Nedeljicama, 64 km udaljeno, proverio. Da, gledao si sat vremena kolima. Da. Jeste i doveo tu, mislim nije doveo, došli su tu i imao, bilo je nekih po komentarima, možda zaključiš, bilo je nekih koji su dovedeni da postave pitanje, ali bilo i dosta ovih koji su došli ljudi koji tu da žive pitaju. I stvarno su bili onako prilično oštri i prilično ovaj, nervozni. Znači, kako se on iz toga izvlači? Ovo je znači njegov prvi TV duel od kad je došao na vlast, da, od 2012. Pa recimo, da, on se izvlači iz toga tako što, na primer, dođe neki od tih ljudi koji su učestvovali u protestima i u prilično su uključeni u sve to i on postavi pitanje neko nezgodno Vučiću, a Vučić je doveo tu ovaj iz Rio Tinta koji sede pored njega i kad njemu postavi ovaj čovjek pitanje, on kaže, aha, ste čuli šta je čovjek pitao, šta imate da kažete no? A, pa ne može tako. E, ali on je sad opet doveo, izvini, on je sad opet doveo ljude iz Rio Tinta koji su iz kompanije koji su imali nekih šest tačaka obećanja. I jedno od najbizarnijih, znači ima sad raznih, poštovaćemo ovo, poštovaćemo ono, ali kao obećavamo da ćemo piti lokalnu vodu, da ćemo dizati lokalni vazduh. Ja se mi ćemo da jedemo sve to što jedu ljudi tu i pit ćemo, znači, isto što piju i oni. Znači, disat ćemo lokalni vazduh, pit ćemo lokalnu vodu. To su te reči. Ja sam bilo fazonu, pa čekaj, koji drugi vazduh možda dišeš, jel ovo neka... Nije kao da možda biraš. Da, uvozni vazduh. Zavisi za 5 godina šetaš tim krajem, ono, ljudi imaju boce s kiselnikom kao ronioci, maske i tako šetaju. Ne, ali kao, znaš, šest tačaka objašnjenja pred tim narodom zvuči onako poprilično ozbiljno. Ja sam fazonu, okej, ajde da čujemo šta. I sad kao jednom trenutku pićemo vodu, ješćemo lokalnu hranu, pa dobro, okej, ajde kao... okej, okay, kao podržavamo ono domaće, pa sad kao tu razvijamo to. Kad ali... je rekao, disat ćemo lokalni vazduh, ja kao, nisam znala da imate opciju da dišete neki drugi. To ti je fora da hoće da kažu kao, pa ne bismo mi valjda zagadili, pa i mi treba da dišemo ovaj vazduh, znaš? Ne, sad se malo menja tu, što bi rekli, narativ. Mi smo jedni od vas. Oni su malo više para. Mnogo bogatiji od malo vas. Malo više para imamo, da. Ali mi smo tu, znaš. Ovde se malo promenio. Oni su, da, malo su previše ušli u taj mod PR-ova Rio Tinta, ovi svi, i Vučić i svi iz vlade, i sad su malo, verovatno, opet radili neke istraživanje i shvatili su da to nije dobro. Da su prećerali. Da, jeste. I onda sad imaš što kaže Elisaveta, novi narativ gde, evo recimo, Informer piše Vučić očito bukvicu direktoru Rio Tinta. Čekaj, to je, mislim, i Đuka rekao, to sam novi rekao, sad niko Vučić, nije napao Rio Tinto kao Vučić. Vučić sad tu riba ove pred kamerama ove iz Rio Tinta, to je kao ta neka predstava. Ali su ne to samo... stranci ili su domaći iz Rio Tinta? Ja mislim kombo, i stranci i domaći, ali što ovo si u tome... Ovo se zove Jakob Stausholm, izvršni ali... direktor Rio Tinta. Što si u tome da je sad Vučić u fazonu, mogu oni to da urade, a da ne zajebu životnu sredinu, ali mora mnogo više para da ulaže. E, pa morate, izvinite gospodo, morate da uložite više para, ako hoćete da kopate... A čekaj, ljudi, mislim, sve... Sve se nekako, radi se o tome da ljudi nemaju poverenja da će to tako da se desi, ali nije da nemamo poverenja u Rio Tinto. Mislim, nemamo poverenja. Pa nemamo, i oni su, ne, okay, nemamo, koliko sam čitao, i oni su svašta zagubnjali. Ali nisu zagubnjali. Oni tu slaba karika, kako bih rekao. Nego, ja nemam poverenja u ove naše. Ali nije, ali imamo dve slabe karike i oni dve su slabe. Slabe, ne zna se koja je slabija. Da, za Rio Tinto smo videli negde da ako ih pustiš da rade što će, oni će da rade što će. Pa da, ali kao, ko će da riba Vučića? Ali da, mislim, problem je što ovi naši, mi ne verujemo njima da će da budu savesni u svemu tome. Ali on sad stavlja sebe u ulogu lika koji, on kaže, a sad ću ja da kao možda budem protiv Rio Tinta, kao nije još to sigurno dok oni mene ne ubede, a onda sad pravi taj tu neku atmosferu da se sad kao, on je na našoj strani, kao... Da, Vučić na kraju konferencije krene da skandira, nećeš kopati. Do trenutka dok on onda dođe posle tipa par meseci i kaže ne, evo, sad su me ubedili, sad, evo, sad poštuju sve. Rio Tinto marši Srbije. Pa da, on je sad vođe. Pa to me podsjetilo, sećate kad je Verbić bio ministar prosvete, kad je bio štrajk prosvetara, kad je on došao i rekao, tako je, došli smo da im pokažemo kao ne, bukvalno, ti si ministar. Ti si deo toga protiv čega se protestuje. Pa da, to je sad ono što on pokušava da se izmakne iz tog, kako, besa naroda.
Ali mislim, on kapira da je i on možda čak i veći deo besa, odnosno da narod više nema u njega poverenja nego u neki tamo Rio Tinto sad došao. Mislim, i Rio Tinto je došao tu zato što je vidio da može da se vrda u ovoj našoj zemljici. Da, blago rečeno vrda. Može da se malo ono buši tamo gde da je se dogovorimo. Ali koliko, sad razmišljam kako zvuči to Rio Tinto, pa i Linglong, koliko te neke ozloglašene kompanije imaju neka slatka imenja, kao isto tača, Rio Tinto i Linglong, kao neka dva lika iz nekog Disneyu. Kao da neke mede, ono, pod dugom. Zeka i meda da se igraju. Da, da, jeste, da. A ovi naši Batut i Torlak, kao iz Gospodara prstom. Da, Torlak. Idemo Batut. Ne, da se biju Torlak protiv Linglonga, ja bih stavio velike pare na Torlak. E, ali ovo što si rekao je, mislim, kao svest ljudi, ambijent u kojem se trenutno nalaze, gledala sam neku kratka anketa je bila, gde kao žena u jednom trenutku na ulici je startuju i ona kaže, mislim, ja sam iz njegove stranke, ali ne znam šta da mu kažem, ne znam šta mu je ovo trebalo. Mislim, kao, ne znam da li smijem da kažem da sam protiv Rio Tinta, pošto sam ja iz njegove stranke. Kao u fazonu, u što se u jadan uvalio? Ali kao, mislim, ovo mu stvarno nije trebalo. Eto, ne smijem ništa više da kažem, ja sam iz njegove stranke, da, ali ne mogu. Sigurno, dosta je rekla, dosta sigurno je rekla. Sigurno je i on, što kaže Nenad, gledo istraživanja javnog mnjenja, sigurno njemu je jasno da ljudi koji godinama glasaju za njega da su mnogi protiv Rio Tinta, da on mora da nekako obrne sa to. Pa da, zato što su do sada nekako na mufte brzinski dosta toga im je prošlo i nekako nije se dizala tolika prašina. A ovdje su se opet zaleteli ko budala u ne znam šta i onda, recimo, ali se digla kuka emotika i su ozono, fuck, sad moramo taktički da pristupamo, da, sad mora da se kuva, brate, ono, godinama kampanje neke da ti sad menjaš svest da bi mogao da dođeš do toga, kažeš Rio Tinto ipak. Da, meni je nevjerojatno da su napravili tako lošu procjenu kad udariš na tako nešto, to je kao suština, priroda, život, ono, opstanak, i ti kao na to udariš i mi očekuješ da neće biti masovne reakcije. Kako ne, što da ne očekuju, pa sve drugo je prošlo. Gledao sam kako Toma Mona pokušava da to relativizuje, da objasni. Baš jako banalno provode objasni kako, šta se treba, šta je sledeće, da autoput sad preoremo, jer tu su bile nekad livade, pa evo i livade su zdravije nego put, ako ćemo tako da gledamo. Dobro, Tomo. Mislim, on je dao svoj maksimum. Dobro, Tomo. kad smo već kod Tome Mone, ja moram da kažem da smo prošle nedelje propustili kad je bilo priča oko onih cena. Mhm. Naišla sam na snimak gde ima foricu kao Vučić za ono kola, svi voze kola, standard raste, to vam ono u marketu i govori, svi piju vino, hehehe, znači da se kao ima bogati, para. Znači da smo alkoholičari. Da, da, svi vole parizer, mislim, ko ne voli parizer, ali evo, sada imamo kao i sladoled. Da, se zasladimo ali malo. Ali taj njegov smešak gde je on kao pričao o tom vinu. Pa kao, čekaj, ali koje vina? Imaš vina za maltene 100 dinara, imaš vina trpaka od 1000 evra i više. Upravo, ja sam sigurno da ne kupuju ova preko 1000 dinara, nego sve na akcijici do 350. Bukvalno. Pa da. Dobro, ta vina preko 1000 dinara ne treba kupovati, realno. Preko 1000 dinara. Bukvalno isto kao i ovo neko pa, bilo koje. I preko 500, nemam pojma. Pa, mislim, ne, sve može isto. Ako je na akciji. Zavisi da li kupuješ za poklon. Da, ali to kupuje, za poklon kruži, za poklon. To za poklon niko ne otvori. Ne, medveđa krv i vranac za slavu. Šta? A za slavu, da, ali ne. Za poklon. A čekaj, ali kod bliske osobe oni prokorde, a da. Kod običnih, najobičnijih vranac. A ako bi teo malo nešto da znaš, kao kakvi, tim vinom kažeš toj osobi, kao u fazonu mogli bismo da kakvi malo... Kakvi vrsni poznavoci jeftinih vina. Bukvalno. A da, da pokažeš kao da ipak znaš da se razumeš, Pinot Grigio 350 bio do skoro. E, ja uvek vidim, majke mi. Uvek na nekoj akciji vidim neko vino od 400 kinta, to italijansko, čilensko i to, kažem, to zvuči brate, to strava. To sigurno ne ceš italijansko vino kao... Ma dobre, pa šta ima da uzimaš više od 500 dinđi, to ti je, sva vina su ista. To sve isto, da. Isto je sve, bukvalno. Daj se Vučiću, kažeš ovo. da, ono ubije se kada ovo čuje. Pa dobro, nije isto, sigurno ima razlike, ali hoću ti kažem kao te cene se proizvoljno daju. Ja šta, sledeći Vučićev razgovor sa narodom o Rio Tintu, ljudi ga pitaju svašta nešto, ti se pojaviš i pitaš, gospodine predsjedniče, je li istina da su sva vina realno ista? I on odlepi. Gospodine predsjedniče, kako se daje cena vinu od 1000 dinara? E, stiže nam pošt, nekako se kaže, nije poštar. Kurir iz Dexpressa. Da, a ko će da snese paket? Ajde, moramo da napravimo sad pauzu. Se vraćamo. I evo, poslali smo novu turu naših majici, stikera i bedževa i šolja. I sad nova tura podcasta sledi. Jeste, a ako niste do sada, obavezno poručite i sada prelazimo dalje na kolegiju. Wow, kako ovo neosetno bilo. Stali smo kod toga da su vina prevara.
Možemo da nastavimo dalje. Mogu i da obrazložim. Ajde. A ti dosta je baš razmišljao? Nisam razmišljao. Slučajno sam naletao na nekog baš zanimljivog prevaranta na Instagramu, koji marketinški je stručnjak, tako da je verovatno prevario mnoge ljude, ali priča o tome o raznim proizvodima, bla, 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 i vina su mu jako interesantna i meni su postala nakon toga što sam čuo, a to je da kao kod vina ti možeš, ne postoji proizvod gde je tolika razlika između tipa najjeftinijeg i najskupljeg, a realno su jako slični. Znači, ti znaš koliko košta kafa, otprilike, znaš koliko košta pivo. E, tu sam te čekala. Ajde. Nije, a šta je sa onom kafom što žvačka neko pa je iz kaki? Nema veze, i dalje i ta što je iz kaki, neko nije toliki raspon koliko možeš da napraviš. 800 evra kilo kafe. Ma šta pričaš, bre? Majke mi. Znaš šta je ta kafa, brate? Zavisi kakve prste ima, oni koji gazi vina, znaš, od toga zavisi. Pa to ti, daj, ali ima čukljeve neke. Nemoj, molim te, samo... Znaš koje trikove koriste restorani da bi te natirali da kupiš vino, jer na vinu im je najveća zarada. Zato što im ne košta ih ništa. U vinu je zarada. Da li ste videli, skočili pre nekoliko dana, fenomenalan snimak, neki snob miriše ono vino i vrti i mućka ustima, a iza sto do njega je Rud Gullit, legendarni fudbaler, kojega gleda samo što ne umre od smeha. I ta njegova faca, to je faca svih nas, kao ne, čoveče, ajde, uzmi i ne foliraj. A pritom to je Rud Gullit koji ima para i sigurno, sigurno je probao dosta toga. Sigurno. Ali on zna da je to prevara. Jest. Čekajte, nemojte sad da namučamo i bez sommelijera. Enolozi ovde da nam komentarišu. Šta će da dođu? Da dođu da nas pljunu? Znači, ti priznaješ razliku dva puta. Da je neko realno 500 kinti, neko 1000. To priznaješ. To priznajem, to priznajem. Možda i tri puta. Pa znaš šta, ja priznajem za to kad sam ovo do 1000 mogu da priuštim, ja ovo posle. Ali čak i ta od 1000 su prevara. Možda ti imaš onaj moment malo kad recimo pukneš neke silne pare za vino, tipa, ne znam, 10.000 evra za flašu, ti onda sam sebe ubediš da je to kao ima neke posebne arome, nešto kao pa se foliraš da je to... Jasno mi je da ljudi sami sebe ubede, ali nemojte nas da ubeđujete. To je sve u glavi, misliš, ti moraš da veruješ. Kao sa satovima. Kapiraš, imaš sat od 1.000.000 evra. Moraš da ubediš sebe. Pa dobro, da, to je ono nekako... Postigli smo kao neki društveni konsenzus da je to kao vredno tih para, ali da, uvek možeš da kažeš ja ne želim da učestvujem u tome. NFT. Ti da si igrao sa Jokićem sada na olimpijskim igrama, ti bi rekao, druže, ne treba mi Rolex od 36.000 evra, kupi mi Swatch. On imao 36.000, jel? Ja, svakom se igrač je kupio Rolex. Što kaže Viktor, ja recimo kad su satovi u pitanju, stvarno ne vidim tu razliku između sata od, ne znam, 100 evra i 20.000. Čak se često dešava da ti skupi, ne mogu baš tako precizno da pokazuju vreme. Ne ide pod vodu negde. I teško ih je popraviti posle. Koji sajđija sme da ostvorila. Ja, smo se sad utešili što nema para, jako mi je drago. Ali dobro, otišli smo dalje. Teo sam na vinima da samo da se zadržim i da kažem, da, zato što su vina takva kakva jesu, zato se naš predsjednik toliko, sad mi je jasno zašto uživa toliko u tome, zato što i on zna da je to oblast u kojoj može da Kenja. Mm. E, ali evo, znate za šta imamo pare? Za palačinki i džem. Dzem. Da, kod palačinki i džema možeš da skontaš neku razliku u kvalitetu. Ja, ali ne može džem da ti bude 1000 evra, kapiraš? Pa i nema, ja mislim, džem od 1000 evra. Pa nema, zato što bi svi bili u fazonu, ovo je prevara. Zato što nismo stvorili taj konsenzus da mi prihvatimo da treba dati 1000 evra za džem. To bi moglo da se desi. Jer ako je džem dobar, brate. U nekom trenutku bi to moglo da se desi. Ti nađeš neke skorojeveće bogataši i prodaš im priču da je ovaj džem pravljen, ne znam gde je pravljen, ne znam koga je pravio. Ali pazi, možda i ima. Možda i ima. Tipa, znam da sam gledala ove neke velike kao brendovi, ne znam, tipa Chanel ili Louis Vuitton i tako to. Oni otvore neki svoj kafe, na primer. Mm-hmm. I onda tu kao croissant prodaju za tipa 120 evra. Da, pa dobro, mislim, uvijek postoji te neke ekstremi, ali nemaš tako sad, na primjer... Tako da bi ja mi da džem tamo... Hajde, testiramo, ljudi. Nemaš u marketima, na primjer. Na dragu smo nečega, ljudi. Super su to news, majice, news, lentići, bla, bla. News vino. News džem. News džem, 1000 po evra. A ne možeš, moramo na vinu da se zadržimo, jer vino je konsenzus da je prevara. A daj bre, Marko, da kažemo da je 5000 dinara, bre, jedna mala teglica, za moju ganu da nam ono sačga... 1000 i po evra. 30 tegli i bombona. Pa znaš šta, ima ono, a kad hoćeš nešto da napraviš skupim, staviš šafran unutra. Mm-hmm. Možemo da napravimo džem od šafrana ili sa šafranom. Kimči. Nisam sigurna, Nenad, ako budem došla Kevi da kažem da napravi džem sa šafranom, oteraće me u,
da ti ne kažem ali gde. Ako to, ali kažu, majko, ali 1000 eura će dobiti za teglice. Ženu teglice sa... Ima da trpa sabran i posilja kako treba. I kimči, nije nikak. Da, da, ono teglica 300 dinara, 1500 eura. Nisam znao da smo i mi u biznisu prevare ljudi, ali dobro, ako misliš da... A? Mislim da je to, pa moramo da preživimo. Takvo je tržište, vidiš. Dobro, dobro. Ali da, što smo vi pomenuli palačinke i džem? Zato što je ovaj lik, čime više ne mogu da izgovorim koliko ga ovde piše, pravio opet palačinke. Međutim, ovde nije samo pravio palačinke, nego iskoristio priliku da isproziva Vesića, jer ako smo mislili da on ne obraća pažnju toliko na TikTok i na to koliko je Vesić popularan na TikToku, boli verite njega, mi, tuđe popularnost. Boli ga i to kaže, ja sam to pravio, očigledno ljudi to vole da gledaju takav sadržaj, ja to ništa ne razumem, to je nešto moderno, ali onda, pošto je tu bio Dodik, bio je Vesić, on je rekao, Vesiću, ajde sad ti kao da nam snimiš jedan video za ovaj ajde, tvoj TikTok, TikTok zvezdo. Pošto ti kao to znaš. Aha, rekao mu je malo podsmešljivo, podrugljivo. Da, kao, evo ti pošto znaš kao, taj TikTok. Kao, forica ali malo te gazim. Da. Ali malo ga i nervira Vesić, zato što je kao ima toliko pratilaca na TikToku. Naravno da ga nervira. Ali pazi, Vesić je morao da ode čak na TikTok, da nauči sva nova pravila ponašanja. Kineski, brate, samo jednu nišu svoju da ima lik, da se ne malo može, izmanifestuje. Ne da mu ovaj. Ne. Popularan si. Ali mislim da, ne znam koliko ima ovaj... Da, Vesić je htio da ide na RTS na Pink svako večer, zauzeti termin, uvek je predsjednik i onda šta će, otišao je. E, ali kad smo kod RTS, ljudi su super videli i morao sam provjerim da nije montaža, ne, nije. Ovaj Vučićev razgovor sa meštanima je satima trajao i to je bilo na RTS 2. Ali u najavi je bila da će te večeri biti onaj sjajan film u kojem su pričali, najgora osoba na svetu. I sve vreme stajalo. I sve vreme gledaš šta je Vučić i vidiš najgora osoba na svetu. Jeste, i meni su ljudi slali. Jeste, posle je bilo Narcos Meksiko također dok je pričao, tako da stvarno ima hrabrih ljudi na RTS-u. Subliminalne poruke RTS-a. Neko je znao da će ovo trajati cijelo večer, rekao, ajmo u program idemo norveški film. Pa šta ćeš, programska šema, nema što se menjaš tako lako. On je uletao u termin. Kad bi bilo stvarno takmičenje za najgoru osobu na svetu, on bi baš daleko dogurao. Ne, ozbiljno. Ozbiljno konkurencija. Baš je ozbiljno ono, loša osoba. Ali ozbiljno. Moramo da prokomentarišemo kako je on pravio te palačinke. Znači, ono... ne znam detalje, ne da izvodi. Ja sam gledao te snimke i to je ono, opet... neko ko pokušava da se ponaša kao ljudsko biće i otprilike ima neki nagovešta i kako bi to trebalo da uradi, ali ne ume. I trpa onako debelo. Bre, domaćinski. Pa kak je domaćinski? Krene da baci, pa skonta da će da zajebe, da će mu ispadne i onda uzme pa... Špaklicom je ono prevrće, pa uništi palačinku, pa onda pravi drugu, pa prospe onu smesu, pa ja sam bukvalno u fazonu da sam pored njega... Ostavi to. Rekao bih mu samo, ajde skloni, sedi. Ajde ti namoži samo. Idi ti sedi, sad ću ja to da... A nije ti dobro koliko hrane je bacio? Da, i posle još kad vidiš špace onih vojnika kad im služi. Ima ta slika, fotografija, malte ne postala mim gde on donosi palačinke na tanjiru, a dva vojnika gledaju ono najtužniji pogled na svetu. Ja mislim da to je tužniji pogled, to jest prvo ide pogled Siniše Malog i Tome Mone kad su morali da jedu parizer, kilo po kilo leba i majonez na suvo sa Vučićem, a drugi je ovaj ne, pogled. Ali tu je Siniša Mali još... Tu i tamo li to, on je ali pazi, tu ti je Vučić koji te gleda i ovako u fazonu, ajde jedi. Ajde, kaži mi kako je. Ali Marko, to sam ako posmatraš kao jednu pozorišnu predstavu, onda ti vidiš da jedan izraz lica ne mora da znači da je to zaista tako, to je unutrašnji, kako bih rekla, lik, borba. Vrišti. A misliš da je Toma Mona jako slojevita osoba? Toma Mona je jedna slojevitih osoba za koje ja znam. A čekaj, onda postoji šansa i da je ove dronjke od palačinki pojeo neko od pratilaca, kao u fazonu i Vučić je uvijek u fazonu, ovo je za kuvara, ovo ću ja da pojedem, znaš, ovo ništa ne valja, ovo je bla, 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 i onda nikad ga ne vidiš da pojede da. Te dronjke. To jede, sad, ko je već bio pratnje, on je Vesić. A to su ta istraživanje, ljudi ne vole da gledaju kako neko žvaće. Aha, ali... A zato ti nama ne daš da jedem u podcastu? Na, neću to da žvada mljacka te da vam curi semf, naravno. Da, Vučić nije jeo pred kamerom od one jabuke tamo isto u nekom selu. Od jabuke ne možeš se oporavljamo od tog snimka. Ne možeš da se nešto uflekaš, ne možeš da... Ali pokazao je da i to je baš onako neprijatno gledati ga. Ja sam mislio da naš kao...
kad neko jede jabuku, ne možeš mnogo da nešto promašiš, a on je u fazonu, dajte mi ovu jabuku. A sve, pazi sad, da nije samo jeo jabuku, nego je mora da priča sa vremenom, da je Beše rekao, dobra jabuka, sočna. Da. Ok, šta god, jabuka kao takva. Ali dobro, pošto je jeo palačinke, morao je da, kako se zove, da sprži posle tu te kalorije i to je rešio tako što je išao na neke sportske aktivnosti. Ja, on je, ali ne, meni je nevjerovatno koliko je on bio, imao ispunjene te dane. Non stop izlaze fotografije Vučića u najrazličitijim situacijama, najrazličitije garderoba. Znači, on je išao na košarkaški trening. Samo jedno pitanje imam. Ja sam vidio samo neke isečke odatle, jer zavalio nekom klincu neku bananu. On je išao kao trener, ali mi je mnogo simpatično bilo zato što se u jednom trenutku ispalio i onda je rekao, ma ja sam ih to kao vodio, glumio nešto. Jer kao, bukvalno je sam sebe isprozivo da se folira, da radi nešto. A šta, vidio sam ovo nešto kao crta, neku taktiku. Pa ovako kao, ko je najbolji, Loznica. Ali taj video koji su objavili ide neka muzika pokrivala, mi ne čujemo tačno te savete, ali deluje da je on jako ozbiljan, da baš... Kao da idu na Lakers-e. Idu sutra finale i taktika, ti udvajaš njega, ti ga preuzimaš, ti lažnjak. Čuje se kako kaže, ti onda dodaš su ti, kako bih rekao, to je taj after movie, kad se malo odradi magija montaže i kad se ubaci muzikice pa sve i tako to. Tako. A ovo što sam ja čula nije baš bilo sa njegovog Instagrama, nego slučajno usput kako ja je objašnjavao. Ja sam vidio da je u toj sali bio i Marko Kešelj, koji je poslanik Srpske napredne stranke, inače bivši reprezentativac, igrač i Zvezdi, Olimpijakos, no čovjek koji je, ako se ne vrmo, svoju Evroligu čini mi se sa Olimpijakosom. Ja gledam, ok, on je naprednjak, ali kao, on je ipak bio košarkaš, kao, je li moguće da nešto njemu nije, daj čoveče, ćuti, nije tako, ne može, ne, pusti meni, ipak više znam od tebe. Ne može, moraš da klimaš glavu. Ali on je trener. On je trener, moraš da slušaš trenera. Ali nikad mi nismo čuli dok li on dogura. On je dao 1, 2, 3 ispit, dobio nikad, neke desetke. Ne znamo da li je završio, nismo čuli. Verovatno bi objavili na sva zvona da jeste. Pa zato što dosta stvari se izdešavalo, ne znam da li ste ispratili, ali Rusija je napala Ukrajinu, znači posle toga je haos nastao i u Gazi, pre toga bila korona, znači malo su pale... studije ali u zapećak. Dok je on studirao je bio rad. Drugačiji su prioriteti. Ali možda su sada i profesori malkice blagonakloni, znaju da se to dešavalo, pa ti on progleduje kroz prste. Da ga puste malo. Pa to malo, ne, ok, nije baš za 10, kol dobit ćeš 10 jer se to sve izdešavalo. Ali da, možda kao ih tokom bombardovanja. Ali možda ih iznervirao zato što je došao na ispit i kao da polaže neki predmet, ali onda je krenuo da objašnjava profesoru kako on ne zna i kako on zna više i da mu, znaš, kao i ispred ovog Kešelj. Ali... Pa sve vrijeme mi u glavi Kešman. Ali nije stao na košarci. Nije stao na košarci kojem se, i znamo da se nekad kao i bavi igro basket u blokovima i ostalo, on je otišao i na boks. U nekom klubu je bio? Isto u Loznici. On je u Loznici posjetio sve klubove, izgleda svih sportova. Sprvo ću nađe što je napisao tačno za boks. Pokušava da pokaže kako je bitno, mislim, sport je bitan, priroda je bitna, da se voze čamcima, zdrav život, vazduh, znaš, kao taj neki, i on je deo naroda. Pokušava malo da ublaži katastrofu koja dolazi sa Rio Tintom i to što ljudi veruju da će sve biti zagađeno, znači pokušava malo da ipak kao kaže u fazonu, nije sve tako crno, vidite mene u šorcu kako izgledam. Kaže s rukavicama, vidite mene kako se smeškam, kaže, znao sam ja da boks nije sport za mene, ima tu mnogo jačih, ali ne i upornijih. Jo, Bože. Znači, za par godina... Znači, pobedio je. Sad nije, ali kao Rocky, znaš, Rocky prvi deo, Rocky je izgubio na poene. Vratit ću se ja. Ali u drugom delu, Dingije. I čekaj, ovo se sve desilo u nekoliko dana. U nekoliko sati, mislim da on na košarci, na boksu bio istog dana i dan za danom. Kažem ti, mnogo fakultativnih izleta. Ja imam jednu malu teoriju. Znači, ja mislim da to se u psihijatriji zove da neko okine psihozu ili da se dekompenzuje, razumeš? Baš to stručan izraz, okine psihozu.
moja prijateljica, ali stručno je dekompenzova se. E, ja sad mislim da su njega ovi ljudi kad su izašli na ulici, kad su krenuli se bune letos, dekompenzovali, razumeš? I da su ovi njegovi saradnici bili u fazonu daj brže bolje da ga dovedemo, da ga kompenzujemo, razumeš, da ga vratimo u neku ono vinklu ljudi. I šta ćemo da radimo? Ajmo jedna mini turneja da vide da ga vole ljudi, da malo to sport, malo palačinke, šta, znači bukvalno sve pomalo, ali onako nabijeno. Da, jer ipak, da mu se vrati malo elan. Jeste. A izvini, znamo šta njega najviše usrećuje kad maltretira nekog. Jeste. Pa... I onda je pred kamerama opet maltretirao ovog puta, ne Drobnjaka, bio i Drobnjak tamo, ali nije, nije Drobnjak... Nije ni Tomu Monu. Nije Drobnjak nadrljio, nego Aleksandar Martinović. Što mi je, realno mi je drago. Kad vidim njega da maltretira, baš mi nekako onako toplo oko srca. A davno nije njega maltretirao. Jeste nekad nešto ga je. Jeste, on je sad ministar za šta biš? Ministar za nešto. Za autobus. Možda bez portfelja. Za autobus i biračke za autobuse. Spiskove. Dobro. On to lokalno upravo i šta je imao protiv? Kome smeta Jak Martinović? Pa on je njega ispitivao za neke premije za mleko, pošto su jel bili su i nekoj mlekari u obilasku. To ti kažem, sve pomalo mu daj šta boli. Kompenzuje ga. I on je pitao tu, neko je tu od ovih ljudi iz mlekare pričao o poslu i sve to, i on je Martinović je pitao kao koliko mi plaćamo premije za mleko, ovo je krenuo nešto tuc muc, krenuo neki IPARD da pominje neki program Evropske unije, ovo je rekao ne pitam te to, nego te pitam koliko su premije za mleko. Idi muzi sad kravu. Bukalo, što si kaže, tako bezobrazan? Ovo kaže 19 dinara, ne znam, po litru valjda, a ovo ga pita koliko je to na godišnjem nivou. I Martinović nije znao što... Pa puta 365. Što je... ti bi to izračunao. Ti bi mogla da budeš ministarka za lokalnu samoupravu. Ja bi znala 19 puta 365, odmah izračunam, ali bi rekao pa znači puta 365, predsjedniče. Da, uglavnom Martinović se tu izofirao onako baš opasno i Vučić mu je rekao spremi to sledeći put kad ideš sa mnom, moraš da budeš spreman. Ovo sad ovako je bilo baš onako... Da ti ne kažem šta, a ne znam šta je mislio, da li jadno što ili... Što mi milo. Možda i bolje što nije rekao. Bolje, da, verovatno. Uglavnom, mene se iznenađuje da Martinović, znajući Vučića, ja nije spremio te neke tako brojke da ima ovi... Ali nije to ti kao onaj ispit kad može da pita bilo šta, nema to ispitna pitanja, on može da pita bilo šta o bilo čemu. Jeste, i Martinović je pokušavao da se vadi, on je nešto rekao, pa to se meri u milijardama, a ovaj bio u fazonu, ne ošti njega da zemljaš kao, nisi se ti spremio za ovo, spremi se sledeći put, šta ti meni sad tu milijarde, koliko ja tačno... Koliko su njega tretirali u osnovnoj srednjoj školi. Mislim, ne možete bude ni žao Martinovića na bilo koji način, bilo koga njih, svi oni kad postanu ministri, oni računaju na to. Pa njemu je to posao. Tebi je posao, jedan put, dva put će te jako šikanirati pred kamerama i ti s tim računaš, ti uračunaš taj trošak. Ali zato platica kad legne. Samo kaplja. To sam teo da vas pitam, da se vratimo na maltretiranje, to jest kad ste već pomenuli da se vratimo na Rio Tinto, da li mislite da su ovima iz Rio Tinta tom, kako se zove taj stranac? Aha, direktor. Direktor, neki stranac, da li mislite da su i njima rekli kao, sad će predsjednik malo da vas maltretira? Ja verujem da je to namešteno. Da. Misliš kao kečeri, ja? Vi morate kao da istrpite to, znači on će da vas isproziva. Baš će on će da se zaleti na konopcije, skoči na vas da vas obori, ali to nije pravi udarac, nego samo fejkuje da publika misli da vas je udario. Da, tabloidi će isto da vas ono kao guze. Ma da. Biće ono, baš ćete biti ono neprijatelji. Ali to nije ništa stvarno. A to nije ništa stvarno, vi samo izdržite malo i poslije toga isto kao Martinoviću ima da kaplje kinta. Znači, sigurno postoji neki deal sada. Da, ali on nije rekao Martinović da će ja te izmaltretiram zato što ja želim da sam ja egomanijak. Ali ovima iz Rio Tinta, to si u pravu, ja mogu da pomislim da su se dogovorili, da su morali napraviti kampanju, jer kao shit damage, kako se zove? Da, to je krizni PR. A da, ali da, i Martinović zna kom je liku Vučić i on s tim računovi stranci, ne znaju. Moraš da im kažeš. Ne, moraš. E, vi ste sad Martinović, znači vidite ovog lika tamo. Kao, uf, je možda neko drugi. Drobnjak. Uf. Za 15 minuta ću vas, tako, ali nemoj ništa da se brinete. Ali neću glavu, bit će nežno. Drobnjak u fazonu, šta radi Martinović. E, od stvari koje je radio još, zanimljivo je kako je kroz ovu mini turneju baš pokušavao da se svidi i muškarcima i ženama. Dakle, mm-hmm. da se muškarci s njim povežu, evo, u kasarni, evo, to je... Sport, boks, basket, ali tu je i za žene to pravio palačinki, pravio je pekmez. Da, moraš da namažeš palačinki nečim. Mm-hmm. Jesi sećate, baš sam danas kad smo ove teme nabrali pomislio,
Da se sjećate, ne znam, bio jedan predsjednik Boris Tadić koji je davno beše pomazio jedno tele. I njega su, jednom prilikom pomazio tele. Njega su godinu dana, ako ne i dve godine, prozivali je oni što mazi tele, oni mazi tela. Da, učit sad za dan uradi 20 takvih stvari. Bukvalno 20 tela. 20 tela, simultano, pravi džem i mazi tele istovremeno. I ništa. I boksuje tele. Pomozi ga pa ga na vode. Meni je iskreno od svega što sam kao gledala ove nedelje, a s ove turneje stvarno imalo raznih bizarluka, najgore, apropo ovoga najave filma Najgore osoba na svetu, dolazi u neku školu i kao sa decom kao ćaska, i pita ih šta vam treba. I paralelno s time ide intervju i dece, kao šta vam u školi treba, bla, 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 bla. I on sad dolazi u učionicu i izgovara, pa šta vam treba, jel vam treba interaktivna tabla, jel vam treba računari? Ponosam ja ovo moju kinesku. Jel vam treba fiskulturna sala? A paralelno sa time, dete koje govori, pa mi nemamo nekad grejanje. A ova majka jedna kaže, pa mama, moje dvoje dece idu u ovu školu, oni su od kuhinje napravili pomoćni objekat kao za učionicu, jer kao nemamo gde više decu, nećemo da ih razdajemo, da je ne putovalo u drugu školu. Isto tako, vjerovatno, WC, ono. Ne, kaže, žena kaže, ovaj zatvoreni objekat koji vidite, e tu deca idu u WC. E sad kao ja ne znam, jel, ako je... Pali nam je ovaj zid ovde. Sad kao taj paralelni univerzum koji on kao ulazi kao u zonu interaktivne table, ne znam kakva skulpturna sala. A ovi ljudi nemaju ono najosnovnije... Možete vino od 1000 evra da brojate. Da, kao... Ljudi nemaju najosnovnije stvari. Ne, kao nemaju WC, nemaju učionicu ili imaju kuhinju od učionice, grejanje imaju ponekad, ali ne uvek. Ali predsjednik računa na klimatske promjene, da za par godina ti neće ni trebati grejanje. Ali mislim da će nam WC uvek trebati. Ja pričam sad o grejanju. Osim ako nam ne otkrije ovu njegovu metodu da prosto ne moramo da šoramo ili tako nešto radimo jedno 12 sati. Da, šoramo, dugo nisam čuo tu reč. E, jel u toj školi njemu dečak neki rekao napravite mi predsjedniče put pa da se ženim? Ja nisam sigurna, ali vrlo moguće da. To je isto zanimljivo kako i dalje ta priča kako odlazi, tako pokušava da podmiti ljude raznim putevima i obećava kilometar 2-6 puta. I to je bila vest pre nekoliko dana. Kako je beše tačno glasila? Da smo mi u budžetu, da on zapravo u budžetu... Pronašli smo milijardu evra u budžetu. Čekaj, ali ajde se malo zadržimo. Ti si nevam da radio kao ekonomski novinar. Kako si... To kao u starim farmerkama nađeš 100 dinara. Meni je to bila prva asocijacija. Nije mi jasno kako ti pronađeš u budžetu milijardu evra. Jer kao koliko god ti da pričaš da si bogat, a pričaš i koliko god da to imaš neke kao pare u budžetu, ne možeš da pronađeš milijardu evra. Evo, da si rekao pronašli smo milion. Pa sad kao... ću ti objasnim zato što ima i dopuna. Ima i dopuna toga. Znači nije da su oni kao ono, ups, evo ih milijardu evra, nego se on sve vreme borio za tih milijardu evra sa Sinišom Malim, koji ima, kakav duel. Ima pare, a ne da. A ima mišići isto. Znači, borio se protiv... Siniša Mali, ministar financija, ne da. Znači, on ima para i krije, verovatno, u Slo Americi, ne znam. Odno kući. Ovaj mu je našao i rekao je... U nekom stanu u Bugarskoj. Daj mi milijardu, znam da imaš. Kao, ako ti nađem, uzet ću ti sve. I on se borio s njim. Na kraju i Siniša je priznao da ima milijardu. Popustio na kraju i rekao posled kao... Posled vaša mara. Ajde, evo ti milijardu evra. Za te tvoje puteve, ne znam nja šta. To je bukvalno na nivou uzimanja para za užinu u školi. Mislim, to, znači, nama tako funkcioniše ekonomija. A to, ljudi, prvo nije tačno uopšte. Ovo što su, nemoj da ruši iluziju. Nenade, reci mi, ovo u skupštini što su glasali za budžet onoliko, znači, ono su se ganjali, to nema veze, ništa. Kako? Šta s tim? Ti... Da, samo dođe Vučić i kaže daj mi milijardu, trebam iz ovo. Ovo kaže ne dam, ovo kaže daćeš. Ajde, brate, daj. Ali dobro, mislim, pritom ta priča da on Siniši traži pare, ovaj kaže nemam ili ne dam. Nemam. to je ono, baš nadrealno. Izvrće džepove pred njim, otvara novčanik. Nemam, evo, ako mi nađeš sve mi uzmi. Niko ne veruje Siniši Malom da nema pare. Ne, niko ne veruje, ajde da nema pare, nego niko ne veruje da on nešto pokazao zube Budaču. Da sme da kaže neko ne dam. To ne verujem. Dobro, znači mi smo našli neki crni fond od milijardu evra i sad možemo tako na licu mesta da obećavamo puteve. To jest ne mi, nego predsjednik. To su ovi, kako bih rekao, nisu ove velike saobraćajnice, nego su puteljci neki.
puteljci koji vode do njiva, do tog malog što hoće da se ženi. Znači, aha, misliš ove kao izborni puteljci. Ti realno putevi jesu bitni ljudima, ali Vučić ih jako dobro koristi, jer on sad uzme, ne znam, klip neki koji sam pogledao, on 3 minuta se nateže tu sa ljudima i priča sa ovim predsjednikom opštine, mislim, oko suštinski 3 deonice puta koje su sve ukupne dužine 6 km. Smešno. Zašto mi pričamo 3 minuta pred kamerama o 6 km? To da ne pričamo, da, znaš, kao, to ništa nije... To već zaboravi. Pa to nije, ništa od toga nije njegova nadležnost. Ali kao, već si u toj fazi da ti od 6 km puta praviš cirkus pred kamerama od ono nekoliko minuta. Pa oni ljudi moraju jadni da se cenjkaju s njim. Tako je, tako je. I da mu traže pred kamerama da bi se to možda napravilo. Da, i onda, ko zna šta za uzvrat ti moraš da daš. Znaš, kao prvorođeno dete. Pa pazi, mene samo jedna stvar brine. Ne znam kad otprilike nam se spremaju sledeći izbori. Kad je moguće da budu neki izbori? Je li to... uvek je kampanja, znaš. Ti sada moraš... ove godine? 27. Jer, ti kao... moraš da doziraš te puteljke. Upravo to hoću kažem. Sada nije trenutak. On je sada našao milijardu, ali on tu milijardu možda potroši tek... Zamisli pakao da, ne valja da, napraviš da sve smo odjednom. Mi neka normalna, bogata država, da imamo puteve i da ti sva ta sela da su povezana. Čime bi onda, šta bi nemaš onda nudio? Nemaš čime da pregovaraš. Upravo to, nemaš pregovarački kapital. A ovako ga ti sad počneš pregovore. Ti sad kao kreneš, vidim da nemate put ovde, nikad ga niste imali. Vidim da se samo da blata. Pa ne, onda si u fazonu kao, dobro, imate pute, kao, treba aerodrom, a? Ovi ljudi kao, šta će nam aerodrom ovde? A stadion, vam treba stadion. Nacionalni. Ne, nas je ovde 9 Siniša, u Siniša, stadion ovde. Piši 2 stadiona. Pa da, akvapark. Ali dobro, mislim, ako nema izbora, jedino sad bitna stvar, velika, jeste Rio Tinto. I ne znam da li možda može ljude time nekako da podmiti. A šta će onda za izbore da radi? On je rekao za Rio Tinto, znači da nećemo mi da dajemo tu sirovinu strancima, pa nama neka samo renta. Ne znam koliko je rekao da će onda se zalaže, koliko procenata, neka većina da ostaje tu, da se zaokruži krug. I ako mi dovedemo jednog automobilsku kompaniju da tu pravi električna vozila... Mi smo pokidali. Ne znam kako je tačno rekao, otprilike plate će otići u nebesa. Mislim da čak tu frazu upotrebio. Ma bre, otišli smo mi odavno u nebesu. Jer to ti onaš, ja da ti nije ideja... Siniša Pavić nije umro. Da, nije umro. Žena iz naroda. To ti ono, nećeš da prodeš sirovu malinu ili ne znam šta, nego praviš neki proizvod. Znači, to je to. Džem. Sladoled za 1.500 evra. Tako da, znači, on tek što nije doveo nekog i onda, svi smo bogati. Znači, ne samo ti li u tom kraju, i mi smo bogati. I mi, ja. Ti si čuo, samo nismo završili to... tu temu tog deteta koje bi da se ženi, ali nema put. Nisu mi jasni te dve stvari, kako su povezane put i ne možda, mlada ne može da dođe do njega. Dobro, prvo i osnovno, to dete je baš dete. To nije dete od 16 godina, 15 godina. Utoliko čudnije. Ajde, prebeži mali. Pre, na primjer, nekoliko meseci ili godinu dana, nebitno je, na Instagramu sam videla snimak nekog lika koji je na putu, nekom koji nije dobro asfaltiran i to, i on kaže da je on završio, ne znam, elektrotehnički fakultet i tako dalje, da ima prosek taj i taj i da on ne želi da ide iz Srbije. On želi da ostane baš tu, ali predsjedniče, kao, kako da dovedem ribu ovde, kako da dođe do mene, se sećate tog snimka, jeste, nemam put. A jeste, nezgodno je. Voj se dečko na gajbu, ono se trucka, nije ti više ni dočeka. Može da bude muka ženi posle, ono... To kažu ljudi posle, kao vidi ovog razmažene žene, idu u grad. Pa naravno da idu u grad, čovječ ima put, razumeš? Kako ćeš tiklom po... Nije razmažena, neće, samo se ukalja. Makadamu, nećeš da ideš, pa da, da se trudiš. A šta je našim babama, prababama falilo i 26 dece su imale? Je li išta falilo? Možda par stvari. A to ti kažem. Da, tako da, i koji zaključak? Je li se ti putevi sad pravi? On obeća te puteve? Ne, on je obećao puteve, ali on je i ranije obećavao neke puteve, pa posle čujemo da ništa od toga nije bilo. Tako da te njegove obećanja, čak i kad su pred kamerama, koje bi trebalo kao da ispoštuje makar ta, često su pod znakom pitanja. Ne samo puteve, nego i kanalizaciju. Znači, ja koliko se sećam, on je obećavao kanalizaciju u mnogim mestima koje još uvek nemaju i nema, brate, Za Borču su, recimo,
kanalizaciju obećavali bukvalno svi, i Vesić, i Vučić, i Šapić, koji dođe i proziva Vesića što je obećao, a nije napravio, i on ništa nije uradio. Borča bi do sada trebalo da ima tri kanalizacije. Tako je, bukvalno. Tako je, bukvalno. Vučić je ovih dana, ja sad gledam, ovo je baš... Neverovatno je da ovo sve radio za par dana. Znači, osim što je tom detetu obećavao puteve, osim što je s decom to igrao basket, to je objašnjavao im je kako se vodi lopta i pravi blok, on je deci nosio i uštipke. Dakle, nije samo vojnike nahranio palačinkama, on je nosio deci i uštipke, i to je napisao u opisu, kaže, juče sam rekao kako asfalt najlepši miriše. Ovo baš ne znam ko je ikad rekao. Pa to je imao i u ovom filmu Apokalipsa danas. Juče sam rekao kao, ne, to je napalm. Napalm ujutru. Juče sam rekao kako asfalt najlepši miriše, ipak nije uporedivo sa domaćim uštipcima. Tako da je odnoj deci uštipke. Kako je uporedio uštipke i asfalt? Miris asfalt. Ovo je zaista neko rekao komu... Rekao je sam, nije uporedio. Ovo ko vodi njegove mreže, baš se nisimo. Znači, on Suzi, je, velika kritika. Stvarno, mislim, ja razumem da nekad ni teško je povezati asfalt i uštipke. Razumem. A ne, brate, i mali najlepše miriše, ali uštipci kideju ono... Mislim, bitumer kad pomiriš, odmah u gladnim. To su, ja mislim... Evo, podmazat ćemo sada uštipke kao što ćemo podmazati i ove njihove puteve u narednom periodu asfaltom. Biće putevi masni kao uštipci. Kao, i slatki kao ovaj džem od šipurka. I imaće rupe ovako kao masno uštipci. Masno će oni da se ugrade ko što su uštipci. Tako je, liči, tako je liči iz naroda. E, ali jeste, neko je rekao da se tačno vidi kako smo Šone i ja imamo taj provincijski humor. Jebem li ti Nanu Naninu koja je to napisao? Znači, sad sam se setila. Kad su, znači, kad su nam to rekli? Viktorija, Monokl i Lula sve vreme. Ne, gospoda, bre, iz Belgrada. Oni imaju... A sam... Nenad i ja, mi smo na Charlesu Dickensu odrasli. Oni imaju avokado humor. Pa čekaj, jebem ti. Vidi se kao provejava taj provincijski humor iz Nenad i Jeli Savete. Nas, da je samo do Viktora, nas bi gledali tamo u četiri ulice oko Viktora, i to bi bila gledano s 600 ljudi. Znači, nama je potrebno. Vi ste ono što je bio Velji Ilić 5. oktobru. Znači, tako. Vi ste ljudi iz naroda. A možemo i nekog da nabodemo kad treba. Kažem, Velji Ilić, znači... Jebote. Dobro, gde smo stali? Pa, jesmo gotovi svu... E, nismo. E, a mogu da, nismo, da vas pitam? Evo imam jedno, kako bih rekla, jedan presek ovdje, ali ne znam o čemu se radi. Piše Sveti starac sa Rodosom. E, drago mi je da si me to pitala. Imamo ovdje spreman govor Svetog starca sa Rodosa. Samo da ga... Sveti starac sa Rodosom? Kako, ne znaš ili saveta pobogu? E, pa to je, znaš šta je to, bombonica jedna. Sveti starac Elpidije sa Rodosa poručio Srbima: molite se za vašeg predsjednika, on neće izdati, voli svoj narod i Srbiju. To su objavili svi, da kažem, po znacima navoda, mediji. E, ali, izvini. Ovako, moram da pročitam poruku Svetog starca, ajde. Zato što je jako dobra. Znači, to je neki sveti starac, znate, mislim da ne objašnjam pa, šta je. Je li ima slika? Kao onaj deda sa Zentilika. Ne, ovo je neki saveta, o, Bože, prorok, vidovnjak. Znači, za nekoga koji je iz provincije, znači, stvarno ne znaš. Nabuši to olovkom oko. Gledaj. Aha. Evo ga, sveti starac, to je kao neki, kako bih rekao, sveštenik običan. Baš izgleda sveti. To je crkveno lice, bre. Crkveno lice, to, da. I on kaže ovako: prenose tabloidi u celosti poruku. Zašto? To je Jovana Jeremić čitala isto. Uživo. A je li džuskala dok je to čitala? Nije, baš je bilo... Je bila onako, smerno obučena. Trudila se da bude u skladu sa ovim što čita koliko toliko. Ne, pokrila se onom arabom preko ramenaka. Kaže ovako: molite se za vašeg predsjednika. Vi Srbi često ne shvatate vašeg predsjednika, često ga osuđujete. Biti predsjednik Srbije je danas najteže. Kad je bio Boris Tadić, to je bilo lako. Pomazi tela. On ima i grešaka u bavljenju politikom, ali ima i puno dobrih i velikih stvari koje je učinio i čini za srpski narod. Vaš predsjednik voli svoj narod i voli Srbiju. On nikada neće priznati nezavisnost lažne države Kosovo. On nikada neće ući u Evropsku uniju i NATO. To treba ceniti. Reče starac sa Rodosa koji je... U EU. I verovatno koji NATO. Koji ide u Ameriku bez vize, koji može da ide u Britaniju bez vize. I to u trenutku kada Srbe iz institucija uveliko izbacuju... Ta zla Evropa. Da. Kaže ovako: on želi da Srbiju sačuva od stradanja u nadolazećem svetskom sukobu. On nikad neće uvesti sankcije Rusiji. Vaš predsjednik je državnik. On mnogo zna, ali naravno neće i ne smeje sve javno da priča.
A mnogi Srbi ga mrze. Ja da istrtljem. Mnogi Srbi ga mrze. No znajte, ako Srbi u takvom lošem duhovnom stanju u kome se kao narod nalazite, srušite Vučića, doći će na vlast čovek koji je izabranik i miljenik Lucifera. Đilas! Jebem ti život, ali čekaj. U lošem duhovnom stanju, ako srušimo predsjednika, ako smo zalođeni i ako promenimo vlast... Ako smo ga dekompenzovali. Da, vidiš ti. E, ali neko je... Čekaj, ali ovo deluje, izvini, kao da je Jovana Jeremić smišljala dok... Da, čita. Da, ovo potpuno sumrno. Ovo mi ne liči na svetog starca Elpidija. Neko je rekao da je na Twitteru, nisam provarao da je Elpidije ili Elpidije pre 15 godina navljivo smak sveta preksutra. Tako da nije baš on sve ubao. I njemu treba dekompenzacija izgleda. Kompenzacija, nema da je. Kad se dekompenzuješ... Izvini, kompenzacija. Hoće sada Elpidije biti neki kolumnista, aloa, informera... Ja mislim da je Elpidije vjerovatno kompenzovan za ovo. Elpidije za, kako se zove, za urednika trećeg oka. Ali čekaj, a koliko je nadrealno, ok, on je to rekao šta je rekao, koliko je nadrealno da svi tablidi to prenose? Da, da, prenose i to kao potpuno, ono... U vestima. Realno vest. Baš daju prostora tome. Mhm. Mogu da nastavim, ima i dalje. Mada ne, posle Lucifera, ja mislim... Ne, Lucifer je kulminacija. Ja mislim da je kod Lucifera dovoljno da poentiramo. Ja sam malo pokušao da nađem ko je sveti starac Elpidije. Nije toliko popularan, moram da kažem. Ili ja ne znam kako da ga googlam. Kako si ti došao do Elpidija? Ja sam pitao kako je, jel ima slika tog Elpidija, jer meni to zvuči kao da je neko izmislio. Je Elpidije ili Elpidije? Lik. Kako se akcentuje? Elpidije. Elpidaurus. Elpidije. Pa da, malo deluje kao da ga je napravio ChatGPT. Sumnjivo mi je to. Možda je Elpidije progresivan čovek, razumeš, i koristi za sve te... Viktora, iz tebe progovara Lucifer sada. Znači, ovo je neki chat LPD. Da. Ja, dobro. Dobro, to je bio mali commercial break, je bila mala. Jel imamo još nešto o Vučiću? E, imamo zapravo. Imamo. Čekajte, još... ljudi, vojni rok se vraća. Vojni rok se vraća. Kako bre sad opet? Pričali smo nedavno o tome. Ali sad se stvarno vraća. Sad, ono, evo, od sutra. Uradili su istraživanja i... Ono, sad stvarno. I dalje je onako, ali nema mnogo ljudi koji bi to. Ali uvek imaš to cenkanje oko trajanja vojnog roka. Sad ja mislim da je 75 dana, jel to cifra? 75 dana jeste. Smanjuje se sve više. Da, znači, mislim, na kraju će biti ko Vulin. Ajde, dve nedelje. Mislim da oni ako uvedu to, ići će na to da bude više nego u Hrvatskoj. U Hrvatskoj mislim da je 60 dana. Znači, ovdje će biti 65, samo da zajebaš Hrvatske. Neka idu ovi naši u svemu, uvek takmičimo sa Hrvatskom. I žene mogu da idu dobrovoljno, one nisu obavezne da idu, a muškarci su obavezni. A do koje godine muškarci? Što žene, izvini, nisu u obavezni? Ne znam, to je pitanje. Tele ravnopravnost. To je glavno pitanje. Nisam znao za to, vidio sam da se uvodi, ali... Što ne da ne budu obavezne da idu u vojsku. A do koje godine? Je li saveta i dalje eligible? Do 40. Tako da ti... Nemoj da me do 40. Da, do 40. svi idu u vojsku. Zezaš me. Ma nemoguće. Je li sve to kasnije sa Ajkosom, ono gledao? Vi, druže, pa nema šanse. Njoj neprijatelj. Dora, mi se smemo, realno ne bismo ni mi bili komandosi. Čekaj, ja sa 33 ne mogu da se potrčim uzbrdo, a kamoli da idem sada da se baljam po rovovima. To je ideja za neki news reality, da pratimo i da snijemo Nenada kako uči da vozi i tebe kako ideš u vojsku. A tebe kako sklapaš ja, Vitor, ja namešte. Mi imamo taj gradski humor, mi ne moramo. Okay, da, gospodin. Đubre. Vi ste amnestirani od svega. Ne, to i služi, vožnja i vojska služi da naprave ljude od vas. Ja sam vožnju položila, ja imam dokaz, probnu vozačku dozvolu. Znači, Šone, lavno te kide ili sad te čak i ovome? To ti je bukvalno ko da nemaš. Ja mislim da je ko da imam. Mi smo pričali više puta, probna vozačka ne traje 11 godina, znači to zaboravi. Ali u svakom neko slučaju... javi u komentarima da li je li Saveta sme 15, da vozi. Probaj 15. U svakom slučaju, da, ovo je zaista vest poslednjih 5-6 godina na svakih 6-7-8 meseci. Vojni rok se vraća i kreće 3 dana da se priča o tome, komentari za i protiv, ankete i slično. Ali ja ne znam koliko više mogu da nekako rabe jeste, tu temu. Jeste, i oni dalje i sad je on ostavio prostor kao da to možda nije 100% sigurno, jer kaže kao vidjet ćemo, sve će se znati u narednih, definitivno će se znati u narednih nekoliko nedelja i bit će u Skupštini, kao ne znam, krajem oktobra priča o tome. A čekaj, je li to znači da su svi muškarci, ne znam, do te godine obavezni ili i to nešto dobrovoljno? Šone kaže da su svi muškarci obavezni. Muškarci kaže da su obavezni, ne znam sad do koje godine, a žene mogu dobrovoljno i dalje. To mi je malo uvredljivo prema vama. U smislu kao vi, vidite šta ćete, ono, kao možete i ne morate se pojaviti. Vi će realno da zajebete nešto. Što tako bolje se nas tiče, ne morate. Da, a vi muškarci morate, vi ste ono... Nemojte samo da uparkiravate tenk, inače sve ostalo može.
Al ko je, ja uopšte neću odgovoriti na ove provokacije. Ne, ne, ovo pričamo iz lika naše države, to nije stav nas. Da, dakle, je li je uvredljivo? Je li savjeto u vojsci? Ja imam probnu dozvolu za tank. Verite mi ljudi, šta može da krene? Kako ide likarice, gore pa levu ili kako? A koje su šanse sad da ubediš današnju omladinu da ide u vojsku? Ja nisam siguran. Meni to nerealna priča, došto da vam se daje kao tema, nebitno mi je. Na društvenim mrežama su svi za vojsku. Ma jeste, svi mladi do jednog bi sutra otišli da mogu. Ma nije, nema šanse, brate. Znači, ovaj ko sluša Desingericu da ide u vojsku. Koje, da ga neko lupa cokolom po glavi. Koje su šanse, brate? Pa ni Desingerica nije išao u vojsku. Kapirate? Iako ono kao... Bajo moj. Baja je, znaš. Ali nije on išao u vojsku da bi postao onakav. Mm-hmm. Misliš da možete postati takvim bez vojske? On je studirao ulicu. Evo, može jedna mala digresija kad smo već kod vojske. Ajde. Da li ste videli Vulin, mislim da, koliko je Vulin bio u vojsi vrlo kratko, pa pokušam tako da pređem. Koliko beše, 14 dana je bio? Da. Dve nelje. Mhm. Da li ste videli da je Vulin sedeo sa Putinom? Kade? Pre nekoliko dana i da je Vulin bio u fazonu, mi nismo samo strateški partneri, mi smo ono, prijatelji, istorijski, državno, bla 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 bla. Tom Putinu je baš dosadno, a niko ne dolazi. E, i sad je, Dodik i Vulin. E, sad je tu što je ovaj rekao Putin, kao pozdravite mi Vučića i kažite da ćemo ga rado videti na nekom samitu u Kazanju. Da malo popričamo ovom oružju koje prodava u Ukrajini. Međutim, sada kako je ovaj bio po svim sad ovim 6 dana, pa su ga navatali za to, pitali su ga, pa dobro, hoćete da idete u Kazanj kod Putina. A ovaj sa Miletom pored njega kaže, daleko je oktobar, mi imamo toliko sastanaka, potpuno smo kao, ne znam, gde mi je glava. Imam neki fudbal u balonu baš tog dana, zakazali smo termin, ne ali mogu. Vidiš kome zove? Putin. Pa, ajde, zvaću ja vas. Što je potpuno nešto sumnjivo, zato što ti očekuješ kada tako se sad Putin kao taj predsjednik... Da, sećamo se kako je bio dočekan. Jest. I bio dočekan i Vučica ponosno svaki put priča kako se on viđa sa njim. Jeste, ali se sećamo i onog Jazavičara kog su davili pred njim. Što je bila metafora. Tako da, nije njemu taj posljednji, to je bio posljednji put da on bio da kod njega ili bio posljednji neki put, ali mislim da mu tad nije bilo baš najprijatnije kad je bio taj performans. Vidiš psa, vidiš ga ispod vode. Jo Bože. Pazi o. Ali živ je ostao. Da, tako da samo ne znam sada, ja se brinem za našu spoljnu politiku, šta sada to znači, razumeš, jer Vučić je obavezno nekako bio uvijek u fazonu, da naravno, mi smo prijatelji, da god me prijatelj pozove, ja odlazim, a sad je baš bio u fazonu, ne znam, vidjet ću neki dan od ponedjeljka, pisat ću o tebi, nemoj ti meni, ono, javit ću se. Dobro, ne, mi se okrećemo ka zapadu, vidiš, to je činjenica. Mm. Pa sad smo našli da se okrećemo kad smo ono izašli iz Evropske unije, malte ne. Mislim, nismo ni ušli. Mi tvrdimo pazar, mi fintiramo. Aha, oni pomisle gotove, oni svi žele mi nas. Smo otišli ka Kinezima, ka Rusima, mi tu, znaš, to je. Košarkaške finte. U fazonu i dalje finte, me žele. Košarkaške finte, blok, lažnjak i iza bloka zaobiđeš. To je, da, naš predsjednik je, pored toga što je veliki šahista i veliki to taktizer, takter. Strateg. Takter. Da, okay. Ali možda to, možda pošalje Dodika i Vulina onda u Kazanje. Pa da, on ima za svakog po nešto. Mislim, ko je sad za Ameriku? Željko Mitrović. Da, on je najveći amerikanofil. Da, ima za svaku stranu sveta po nekog da pošalje. Da, možda može da pošalje Đuku, on je i dalje rusofil, sveći se svi pričao. Ima dosta rusofila, fali malo za zapad, ne znam koga da može da pošalje. Jorgovanku. Nije li Marko Đurić je taj lik? Ali vratio se. Ali da, ali diplomatija, znaš, on je sad, vidiš, idemo mi ka Americi. Dobro, idemo, ali jako, jako polako. Ne treba žuriti. Ono kao jedan korak napred, dva koraka nazad. Ma mislim, ne moramo mi toliko, mislim, možda je Amerika, ali imamo malo dva koraka ka Evropi, razumeš, a ne 6 nazad. Ne, sa Evropom smo raskrstili. Moramo polako jer ja za večer. Dobro, Jesmo gotovi s Vučićem ili imamo još nešto? Čekaj, ne, imamo još ovu jednu temu. Ja sam samo vidio ovaj naslov. Ne znam da li neko ispratio vest. Ne. Kaže, Vučić daje uputstvo lekarima kako da reše liste čekanja za kataraktu i ortopediju. Mogu da naslutim zašto daje to uputstvo. Mislim, kao jer on daje uputstvo. Jer stoje liste i istraživanje pokazalo da ljudi to ne vole. Da, i lik je u Nišu na tome pobedio... Da, uzeo vlast u Nišu. Mislim, do duše ukrali su mu tu vlast koju je uzeo. Ali na par dana je uzeo. Doktor Milić, ili tako? Jeste. Znači, on je, zato što je rešio te liste čekanja u Nišu, na kakav god način da je rešio,
Tako što je radio prekovremeno. Jako je postao popularan. Mm. I sad je Vučić video da očigledno iz nekog razloga ljudima te liste smetaju. Video je da ljudi u istraživanjima bi rekli, su rekli kao voleo bi da ne budem bolestan i da ne umrem. Pa čekaj Marko, kako im je objasnio? Pa on u principu kaže da samo ovi lekari treba da rade više. Pa da, pa to objasnio, sam mogu ja da kažem. Objasnio mislim, je kao što je objasnio ovima kako radi ovaj ventilator za koronu. Ali čekajte ovo. Kaže Srbija u ovom trenutku ima 7200 ljudi koji čekaju na operaciju i pazi sad i on je to izračun ovako kaže. Ako imamo 30 ili 40 ustanove koje mogu da obavljaju te operacije, a imate 365 dana, to znači da možete 12.000 takvih zahtjeva da uradite ako izvršite samo jedan dnevno. Ma da, lik došao i prostro se i otišao. Da, ali to je fora što... Mislim, baš da si jedan lekarom pričao, kako, nije baš da ti možeš da tako nabraješ operacije, jedna operacija traje 15 minuta, neke traju 6 sati, ne možeš da si izračunao ovako matematički. Naravno, ovo je o Jelisavetinu, puta 365 i to bukvalno, je to. Bukvalno, koliko 8 sati dnevno radimo, znači da u 3 smene... To ti kažem, pa to ti nije to. Znači koliko ima lekara, pa to vam je to, ne znam zašto postoje ljudi, liste uopšte. Ja stvarno, ajmo brzo na posao. A i Dana Gručić je onomad rekla da ne sme da se radi tako prekovremeno jer posle mora državati plati. I gde to. Je sad Dana Gručić? Mm-hmm. A jebi ga. A? Da, pritom i ti lekari, vratom, postoji razlog zašto treba nekad da se odmaraš, valjda. Jesi, vratno, i oni ja, mi ne bi da me operiše neko ko je radio 25 sati uzastopno. Ej, kad si pomenula Danu Gručić, sad sam se setio, bre, šta je bilo sa zabranom pušenja? I to će zabrana pušenja i vojni rok se rotiraju na svaki par meseci. Koliko je to dobra fora. I vidite, ni od jednog ni od drugog nema vajde. Predložila žena, kaže, ja bi da zabranim pušenje svuda da bude kao u Evropskoj uniji i kao, molim, napolje iz vlade. Ali danas sad uživa u svojoj slobodi koju ponovo ima, pa može da iskaže svoje mišljenje, pa je sad ovaj krenula da priča i ona protiv litijuma i Rio Tinta. Zdravlje je ipak na prvom ali mesto. Ali nama svaka odluka se meri kroz istraživanje javnog mijenja. Mm. Znači, to, oni su procenili da u Srbiji ima jako mnogo pušača da nikad to neće moći zvanično da zabrane jer gube poeni. Čak i da mislim da zabrane, mnogi bi to zamerili. Izgubile bi 2-3-4%. Nemoj da se zameraš glasačkom telu. Čuti. Meni da ukinu pušenje u kafićima, znaš više, kad bi glasala za Vučića? Više nikad ne bi glasala za Vučića. Nikad više ne bi glasala. Nikad više. Nikad više, nikad više. Nikad više ne bi glasala moja za Vučića. Moja članska karta SNS ovako je. Šapiću, više javno. Nijednom glas ne bi dala. Pa ti vidi, kome ćeš ti da brani. Ljudi, izgleda da smo izgurali Vučića. Ljudi, ovo smo herojski odradili. Bravo, pomozi, bravo. Ali Bože nam pomozi. Nije gotov podcast, koliko ali... Koliko vidim i ove neke druge stvari su povezane sa njim. Ma dajte bre ljudi, pa je ovde sve s njim povezano. Pa izgleda. Izgleda da jeste. Pa njegov kum Nikola Petrović dobro, je... Dobro, kum ako, jeste povezan. Ako se sećate, ima onaj incident na Dedinju. Ovaj da se sećam, džuskali smo s njim na Zdravku Čoliću, bio pa pored nas. Nemoj to da pričaš. Da pričaš te stvari. Jebe mu Mišo Maleno, pa ne možemo da pričamo. A čekaj, ono kad se sad istim zagrlili, kad su pevali, i selfie radim. Pjevam danju, pjevam noću. Nije, nismo džuskali sa njim, džuskali smo pored njega. Jako blizu njega. Između njega i nas je bio samo još jedan čovjek koji se je smeškao i stalno je gledao u nas. Kad kažeš gledao u vas dvoje, pošto ja nisam bio tu. A jel vam Nikola ponudio prevoz kući, koji tu sam koliva, koji ćete, brzo ćemo da stignemo. Nije, mi smo sišli malo dole među narod, znaš, pošto smo bili mnogo visoko na Zdravku Čoliću, to smo već pričali, sišli smo malo bliže dole da vidimo Zdravka kakav je i tako to. Prelep. I, jel savjeta kaže prelep. I... Odjednom ovako, jel savjeta pogleda malo ovako sa strane, kaže, Viktore, ovaj čovjek ovde, što mi nešto poznate, on neki kao glumac, pevač, šta je? Mnogo je ja isto ovako pogledam, kao je jako poznat čovjek, definitivno znam ko je, ali ne znam tačno ko je, znaš, ne mogu se setim sad koji je glumac. Jelisaveta ga izgoogla i kaže, evo, našla sam ga, to je ovaj... To je glumac Nikola Petrović. Gospodin kum. To je gospodin kum, tako da... Nije ti sve jedno, nije ti sve jedno. Šta je rekao, prati ovo što radi? Pa daži bre, pobegli smo odmah. Pa pobegli smo, ali pobegli smo i zbog toga što je između njega i nas odjednom se stvorio jedan lik koji je onako kao nije bio zainteresovan da džuska koliko da više kao onako gleda u nas. Realno je video opasnost u vas dvoje. Pa nema on, ne gleda on sad kao kako ko izgleda, znaš. Nego, brate, približili smo se. Ma nikad ne znaš, pa mislim, ako neko ima lošu nameru, možda baš ovakve pošalje da urade nešto. Da, možda baš moram žena da kažem, sa biserim u očima. Moram samo da pohvalim, jer to lično obezbeđenje, znači nije ono kao gorila neka, nego je prelep jedan gospodin. Stvarno, bilo ti milina kad ti se lepo javi, pogleda to ovako te gleda i ti si u fazonu onko. To je se ili savjeti javi. Ja sam bilo u fazonu.
Ček, Ladan te je muvao liki obezbeđenja Nikole Petrovića. Ne, nije muvao, Samo je dao do znanja kao u fazonu. Od ovde se đuska. Gledam vas. Do ovde se đuska. Znači, ovom levom rukom mlataraj, ali desna nek ti bude ovako ovde. Znači, ne ideš ka tamo. Tako da eto, mi smo se pokazali. Dobro, pobegli. Ali mislim da nije ova tema sad o vama, ali drago, lepa je od digresije, baš mi sad krivo što nisam s vama išao da ću... Jeste, ali sad vidimo i čovjek imao razloga da proslavi, da bude veseo, jel? Zato što je osuđena 10.000 dinara za taj saobraćeni incident. A to, neće da plati ni to. Samo kažem, kad kaže incident, to zvuči kao neko malo čukanje na semaforu, kao incident svako od nas koji vozi na žalost i ti kad položiš imat ćeš neki incident. Ne, brate, ovdje je bilo bauljam i čarlijam, koliko sam je. I prolazim na stop punim gasom. I da, to je, on je izazvao sudar. Taj, sudar i bio na kokainu, znači nije to incident ko kad sam ja tako nekad malo ogrebao. Malo nekog. Se neko čukno, dobro. Baš ozbiljna stvar. Jeste i na kraju je osuđena 10.000 dinara, ali su uložili valjda žalbu ili je poništena čak i ta presuda, nisam siguran. Uglavnom ispada na kraju neće ni tih 10.000 da plati. A ja nisam znala da kao možeš napraviš toliko sranje i da ti kao kažu pa 10.000 dinara. Pa ne možeš. Možeš u nekim situacijama. Jer mislim kao kazna za parking je 5.000, osim ako ne platiš brzo 2.500, jel tako? Ne, kazna za parking je 1.800, ako platiš brzo onda je 900. Ako parkiraš na žuto, onda je... E to, ali ja to vidiš, mislim, to su sad neke rade veličine, a opet nije isto stanje, stao si na žuto i iskrto si McLarena, mislim. Ako te pao kod nese, to je 10.000. Plus koliko ti je težak auto, i to znam. Mislim da ovo, ali najluđe je što se on i na ovo žali, što neće ni ovo da plati. A nije on to, on ima tim advokata. I ovi advokati, oni zarađuju svoju platu. Oni, brate, kad uhvate, znaš, ono ne puštaju. I sad oni sad kufozonu, šta bre, 10.000, žalba, nećemo ni to. Kaže ovako, kaže, osuđen je na 10.000 dinara i 2 kaznena boda zbog nesreće koju je izazvao Marta prošle godine na Dedinju. Da, 2 kaznena boda. Ali ova presuda ukinuta od prekršajnog apelacionog suda nakon žalbe i vraćena na ponovno odlučivanje. A sad će više da bude. Sad će država Srbija njemu da isplati zbog pretrpljenog straha, stresa i izgubljenog vremena na kraju krajeva, jer čovjek je mogu da radi za to vreme. I pa i duševnog bola i svih tih stvari. Tako da mi smo u minusu. Pa dobro, mora neko da refundira tog McLarena, da je to popravku. A, mi da platimo i to. Pa što kako? Dobro. Pa samo ja slupo auto, kakve veze s tim imam? Ho, jebi ga! Živiš ovde. Ko te tero? Ne znam, sledeći neko put... Neko mora da plati. Kad sledeći put vidite vašeg drugara, pitajte ga ko je fora. Prestani da nas brendiraš tako. Znači, prvo nije mi drago... Ej, puno ste i mene prozivali za Marka Đurića, aj sad malo padaju maske. Moj prijatelj ne, nikad... Ne, ti se pozdravljaš, prijatelj... Ja, ti s njim džuskaš. Ja sa Đurićem nisam džuskao. Ovo, mislim da prosto nije isto. Moj prijatelj ovo nikad ne bi uradio. Neću da komentarišem ovu čistu provokaciju. Ja sam bio tu sa tobom, ovo ne može se komentariš. Ja sam mudro ostao gore da sam bio. Nisam si ilazio u Nikolu Petrovića. Nije mu bilo kao to dovoljno primamljivo da vidi izbliza Čolića. Iš, baš me briga za Čolu uživ. A to je baš... Ej. A čekaj, vi, ovo je baš jadno i tužno, vi odete dole da vidite izbliza Čolu i vidite izbliza Nikolu Petrovića. Pa vidimo i Dačića. Videli smo i Dačića. Pa daj, pa pakao, stvarno. A ste videli barem i Čolu? Videli smo i Čolu kako se malo tako nagne, pa grli se pa to. Pa znaš šta, i Frank Sinatra ono, pevao... To je kolateralna... Tanka linija, Viktore, nemoj da... Kolateralna šteta, znači da bi video Čolu izbeza moraš da vidiš i ove likove. Moraš. Znači, okej je biti na galeriji. Jeste, da. Ali, mislim, dobro, okej, u slučaju Nikole Petrovića videli smo da ide, ono, kako kažu, para na paru ide, što bi rekla ona izreka, ali to nije u slučaju samo Nikole Petrovića, nego i Jorgovanke Tabaković, za koju su danas objavili vest, baš kad ovo snimamo, da je dobila povećanje plate od 100.000 dinara. Neke sa srećom, bre.
A ja, izvinite, drugari, jel može 10%? Guvernerka, može na Patreonu mala donacija. Pa, mala. Znate ka, znaš šta? 100 dinara za vas je, koliko je to procenat? To je za vas bukvalno ništa. A recite, se seća neko koliko je njena plata inače? Mislim da je oko pola miliona. Mislim da je 560.000. Nešto preko pola miliona, 570 i nešto recimo. Ali, brate, inflacija. Ali, inflacija, da. A jeste, pojela. Ali ima sad najbolje cene, izvinite. Ko se bolje razume inflaciju nego Narodna banka Srbije, oni tačno mogu da računaju kolika je inflacija. To bi super bilo da je bio njen argument. Ljudi otišli i dođe vlasti, vidjeli cene, moramo nešto da uradimo s mojom platom. Ste vidjeli koliko košta umekšivač? Kaže, njena mesečna plata trenutno sad sa ovim povećanjem iznosi 752.363 dinara. Šta ja radim? Ti snimaj podcaste. A pakuj Teodora tamo, lepi. Ništa, samo da vam kažem. Čekaj, izvini. U januaru ćemo razgovarati o novim uslovima rada. Znači, slobodno Narodnu banku Srbije, ako ti nije ovdje dobro. Mi nismo pomenuli kako izgleda Jorgovanka Tabaković. Ne znam, da li ste vi to... Da. Ali pazi, da, to je... Videli. Ovo je na sajtu Narodne banke Srbije. Prelepa. Stvarno? Pa da. Jeste, okačila je tu fotografiju. Ja sam mislio da je to neko zezanje. Pa ne, ovo je... To je zvanično na njeni biografiji. Zvanično... Šta fali, sredila je fotografiju. Pa do treba malo da imaš neke mere. Da, mislim, ovo nije isto osoba. Čovječ. Ovo si ubacio... Gde to nije ovo, ubacila u Midjourney. Da, mislim da nije ovo poenta da se ona izoperisala, nego samo uradila neke korekcije. Malo se retuširala, pa šta? Ali čekaj. Kako je njoj rasla plata od momenta kad je postala guvernerka? 550.000 je imala tada, pa je onda povećano na 650, pa sad na 750. Ali mi samo po njenoj plati možemo kažemo evo dokaza koliko da postoji inflacija. Bukvalno. Pa, i to ne za malo da je povećano. A to je lepo. Za 100.000, brate, znaš šta je 100.000? Ali na njenu platu je to koliko? 20%. Kako 20%? Pa ako je bila šta, 500.000... 550. Ma ne računaj ne. Sad, bre, Jorgovankinu platu. Šta radiš, jeli savjet? Ali dobro, mislim, a šta, kad pogledamo ovu sliku, 110, bilo bi... 110, upravo si, 20%. Pa ja kida matematiku, ne? 20%. Ti nisam nikada veliko oduševio. 20%, ne, stvarno si ima oduševio. Izgleda, na toj slici Jorgovanka izgleda ko 750.000 dinara. Brate, meni je stvarno... A to je, znaš šta, to je bonus. Je li isti kurs evra za ovih 10 godina i više? Ona ne da čak i pada malo i to je nagrada. Ja se ne bi bunio da nam na novčanici bude ova Jorgovanka. Mm. Da nam stave... Ama, sredila se žena za slikanje sa kolegama. Znaš ono kao slikanje za školu, pa te majka sredi, napravi frizuru, obuče ti lepu haljinicu. A dobro, vrate, ne možete spolo. Ovo je bukvalno ti stavila majka novu facu. Ne može toliko da te sredi. Ma ne kradi ona s facom što poslala hoće. Poslala majka drugu ženu. Mislite najmanji problem kod nje upravo. Ova fotografija. Znači ne kradi ona s facom što hoće. Mene više interesuje pare. Pa nisam ja rekao ništa. Kad ću ja da dobijem povećanje za 100.000 ili ti? Ne vredi. Ali... Jesi besna zbog ovoga? Pa nisam besna, zbog para. Ali nije njuz dao njoj povišicu. Nemamo nikakve veze, bukvalno. Njuz nikad ništa nije poskupeo. Znači, nama je Patreon isti od osnivanja. Bukvalno i YouTube. I naša faca sve gori i gori. Nismo lepši kao Jorgovanka. Oni verovatno imaju uvid u to, znaš, ono da stručnjaci pričaju da mi veštački držimo kurs evra ovoliki koliki je već godinama i kao da to nije normalno. I oni verovatno znaju koliko je dinar izgubio zapravo na vrednosti i na osnovu toga koriguju svoje plate. Pa nisu samo to korigovali. Kako me razumeš? Nije samo to veštački popravljeno, moram da vam kažem. Ovo je vrlo... Ne, ja izvini, ali stvarno sam mislio da je to neka podmetačina sa interneta. Jeste, ali njena podmetačina. Ali potpuno nadrealno da su objavili tako. A čekaj, ovih dana je bila vest, to nisam do detalja ispratio, njena ćerka je sada postala šta u Novom Sadu? Dobila je neku funkciju, ali ona je valjda stomatolog, je li tako? Ili, nisam siguran tako šta nešto, je. Tako nešto, ali ovo što je vezano za ovu priču kako voda nije baš najispravnija u Novom Sadu, da će ona sada biti valjda zadužena, ako sam dobro ispratio. Čim se svi na telefonima očigledno svako proverava? Pokušavamo da proverimo. Ne znam. Ja to nisam ispratio. Da, kaže, ćerka Jorgovanke Tabaković na čelu Instituta za javno zdravlje. Pa da, oni su nadležni za... Znači, ona sada lovite crve u vodi u Novom Sadu. Pa to je sad posao. A, možemo nju i da cimamo za Gornji Milanovac, što nema vodu. A? Puj za Brus nema mesecima. I Brus, i Gornji Milanovac. Po 20 sati nema vodu. A da li je bolje nemati vodu
koliko, 16 sati, ili imati vodu stalno sa crvima. Ali kažu da crvi nisu mnogo štetni. Nisu mnogo. Nisu štetni. Sad je samo problem što ti ne znaš da piješ ucrvljalu vodu. Kao, nije fair da ne znam. Da, misliš, mi da ako već ima crva, nek ti makar kažu, pa ti odluči kaži da li ćeš da piješ. Pa da makar prokuvam, oladim, pa... Da, to je proteinska voda. Možda je bolje da nam ne kažu. Ja bih volio da mi to ne kažu. Znači, ljudi, ako neko u Beogradu zna ovo, ajde, molim vas, tiću. Ja nemam da kupam te flaširane vode, volim da sipam na česmi. Što, doći ti cisterna? Evo, baš sam gledala neku babu, kaže, pa nemam vodu od juče, ali, kaže, ne mogu ni da uzmem te balone. Čekam ovu cisternu da dođe, pa dođeš. Tako da je sve okej. Okay. Pa da. Ma dobro. Da. To ti kažem, tako da ona. Da, ona je doktorka stomatologije. I zato se razume u vodu. I ona beše, i bile priče da je ona imala privatnog vozača još pre nekoliko godina koji je vozio na ispite. A ne, nego će, brate, ide busom na faks. Bla, bla, kar. Pa kjeva, brate, guvernerka otkad zna za sebe. Da, i svake, on je svake godine, ali svako malo povećanje plate za 100.000. To ti to nismo prokomentarisali. Da li je stvarno Jorgovanka toliko dobro radi svoj posao da ne postoji ni jedna osoba koja može da nekako prismrdi to za toj poziciji? Pa je li se mrdno evro? Zaustavila ona svaki dan gura taj evro, ne da mu da pobedi dinar. Mm-hmm. 10 godina je potrebala duže. I više, 12 godina. Ne, baš fascinantno. Niko od ljudi, svi su se nekako menjali. Imaš ljude koji su tu u priči i dalje. I ona se promenila, da. Ću ti pokažem. Nemo, ali hoću kažem, ona je tu da jeste, brate, i ne mrda. To ti je, nemaj je tim koji pobeđuje. Ona je novi Deda Avram, samo lepši. dobro, smo stigli do kraja. Pa stigli smo, imamo samo još kratku vest. Kratka, tužna vest. Ako ste studenti i studenti megatrenda... više nemate faks. Moramo da kažem, ako niste sazdali, nemate više dozvolu. Pa šta? Ne, oni imaju i dalje faks. Znači, mogu da nastave da studiraju. Ali ta diploma ništa ali ne znači. Ali ta diploma, za razliku do sad, kad je baš značila... I kad je otvarila sva vrata. Ali realno jeste, mislim, mi možemo da se sprdamo megatrend, u jednom momentu je stvarno masa ljudi iz raznih stranaka imala megatrend. Ali što nije više Mića u milosti vlasti? Znaš šta, Mića je malo, pa dođe nešto kao sad ću ja da lanem nešto. Protiv, ali aj, ja mislim da nije... Su... Nije on priča da ima neke dokaze za palmu. Ma jeste, došao čovjek, ali mislim da je prosto mislio da to tako treba reći. To je Mića. Nije on kao došao planski sad ću ja da ono kažem narodu sve što znam, nego samo mu izletelo. Krenuo da priča o žurkama, bunga, bunga. Pa dobro, mislim, okej, okay, mislim, ali Mića nije, brate, glup čovjek, pa da tek tako priča. A pa mutile mu, bre, te bungašice um. I šta će biti sad sa onom velikom zgradom? To je baš impozantna zgrada. Gde? Na Novom Beogradu? Otvorit će u nacionalni stadion. Nacionalni megatrend. Nacionalni megatrend. Stadion na zatvorenom, pa može, što da ne. Da, ali vidim da je kao propisano kad tako se desi da neki fakultet izgubi licencu, da ovaj što je bio vlasnik fakulteta mora da im obezbedi da završe studiranje ovi koji su već u toku. Mislim, sada, plati školarine nekom drugom faksu? Pa, otprilike tako negde da ih premeste ili kako god da uglavnom moraju nekako da završe te studije i to mi će nam trošku. A čekaj, ali ti možeš onda da biraš? Ja kažem, ja bi da završim mislim studije na Cambridgeu. Mislim da ne može. Mislim da. Bilo kom na svetu, pa nisam siguran. Pazi, znajući Miću, čak i da dobiješ da ti Mića drži časove svaki dan ono kod sebe kući, bit ćeš srećen ono ako izvučeš iz njega da završiš bilo kako taj... te studije. Pa ništa, opet se menja ime, John Nesbitt. Baš je to, povratak Johna Nesbitta. Baš je to tužan kraj, pa koliko je megatrend žario i palio još. I to vreme baš i one bivše vlasti nekako. Oni su dali legitimitet. Da, pa i Boris Tadić, kako smo spomenuli danas, i on je držao predavanje pa na megatrendu. Da, to je baš onako bilo jedno uporište SPS-a, jako. U smislu da su mnogi iz SPS-a završili megatrend i ovaj, bili povezani sa... Ja mislim i Nataša Bekvalac. Pa zor... Majko, mislim da se ona. Ja da. Se sad sećam slike. Ona je bila nešto kao zaštitno lice neko ili tako nešto. Ona je, ja mislim, tu išla na neka predavanja. Sećam se da je se slikala sa Mićom, da li je htela završi faks ili tako nešto. Pa Zorana Mihajlović je predavala isto na A gdje je Zorana Mihajlović sad? E. Završi megatrend i pali kad se setim te kampanje. Najbolja na svetu. I evo, nekoga je završio. Završili su megatrend. Nekoga je završio. I neko je zapalio. dobro. Mislim da smo s tim... Tužno završavamo. Da, baš tužno završavamo. Žao nam je stvarno... Žao nam je. Šta da radim? Minut ćutanja za megatrend. Idite, studirajte na nekom boljem faksu ako ga nađete. Na nekom, faksu. Da ne zaboravimo, ako vam se svideo ovaj sadržaj, subscribeujte se na naš kanal, vama to ne znači ništa, a nama puno znači. Ali bukvalno ništa, to sam razmišljao.
Bukvalno im ništa ne ali znači. Ali uvek se šokiraš kad to shvatiš, tačno. Pa jeste, ali ne mogu da nađem, to je kao sa vinima. Znači, ogroman je raspon između najjeftinijeg i najskupljeg vina i ogroman je, disproporcija je velika između toga koliko njima to ništa ne znači, a koliko nama jeste. Mnogo znači. Mnogo znači. Baš, znači, baš... ako se mnogo vas subscribe-uje, mi pijemo ovde skupa vina. Uh-huh. Od nije 500 loš. Dinara. Nije loš. Najskuplji od 600 dinara. I ako vam se baš, baš mnogo sviđa, onda nas podržite i na Patreonu ili YouTube. I ne zaboravite, posvađajte se s nekim u komentarima. Pomozite nam da stignemo Jorkovanku, mislim, bar delimično. Makar za 100 ljuda. Da, pa da podelimo. Ćao. Ćao ljudi. Ćao.